Pozdrav svima i dobrodošli u još jednu emisiju Jao Mile podcast. Ajde ovako, pre nego što se zahvalimo sponzorima i svemu, da vas zamolim, dok ste još, dok vam je koncentracija na nivou, da vas zamolim da damo podršku, akcija je bila u pitanju i kao, ajde ovako, i Jao Mile podcast je uspio da sakupi neka novčana sredstva da uplatimo na račun za pomoć Martina. Velika je cifra u pitanju i molim vas, ko može, koliko može, pustite poruku, pomozite da pomognemo Martinu da se izleči, da ima koliko toliko srećno detinjstvo. Ajde ovako sad, da nastavimo, što bi se reklo, kao i svake srede. Zahvalimo se Admiral Betu, pre svega, i Matijašić Vinogradima na pomoći da ovo sve funkcioniše kao što funkcioniše u poslednjih koliko već godinu i nešto dana. Isto zamolim, dok vam je sveža koncertacija, da zapratite i YouTube kanal, da budete informisani, da budete u toku šta sve radimo i šta smo sve uradili do sad. Takođe imate Instagram, TikTok, Facebook, Twitter, kome šta povoljnije, pogodnije. Tamo smo, audio platforme isto ako ne želite da nas gledate, što je sasvim ok. Dok nešto radite možete da nas slušate. I ja tako isto nekad volim da poslušam neke podcaste dok vozim, na primjer. To je izuzetno dobra stvar da se presluša neka epizoda. Ovako, danas imamo jednog organizatora igre iz Novog Bečeja, Bečeliju. Kako se to pravilno izgovara? Novobečejac. Novobečejac. Vlatko Jovanović sa nama, bečejski virtuos sa loptom. Može tako da se... Pa dobro, sad si me posramio onako na početku, ali s obzirom da nema puno Novobečejaca, Ja samo dvojicu znam iz Bečeja da su... Tako je. Zlatko Ivanović sa nama. Zlajo, dobrodošao u ovaj naš mali skromni show. Ćao, Mile. Hvala na odazvanom pozivu. Ćao, Mile. Stvarno mi je mnogo drago da prvo da se vidim sa tobom, a drugo, zadovoljstvo mi je da uopšte provedemo vreme zajedno ovde malo, da diskutujemo o svemu da pročaskamo i ono, pozdravim naravno sve tvoje slušalce, gledatelje i tako dalje, kojih je stvarno veliki broj, to sam ti rekao ovako i u privatnim porukama i ništa, drago mi da ćemo da kvalitetno provedemo ovo vreme zajedno. Hvala ti na lepim rečima, složit ću se s tobom, kanal raste kanal, što bi se reklo, imamo tu popriječan broj pratilaca, tako da i brojke govore da smo gledani i preko, što bi se reklo, da nismo samo lokalni podcast, što je onako izuzetno za mene značajno, kao malog preduzetnika. Je, vidi ovako, leto je krenulo, kako ti provodiš ove letnje dane, malo nas je sunce, posle ovih svih kiša? Pa vidi, provodim radno, ja jednostavno takav sa liku, što kažem, od malih nogu nekako, nemam nikakvu pauzu, ja kao trener u ovom letnjem periodu radim non stop, provodim ga sve vreme sa klincem, u Novom Bečeju sam, gledam da budem tamo preko leta, znaš, ono malo oaza, mirnoća, reka, Tisa, a s druge strane imam vremena za ove moje stvari. Generalno, provodim pripremajući ekipu za narednu sezonu i pripremajući moj kamp koji si isto pomenuo na početku. I ostalo je ono, familija, žena, drugo dete na divno, putu. Divno, pa svaka čast, vidiš, tako znači da, radiš u... Pa sve, onako sve procesu si stvaranja. Da zadovoljim sve. Stvaraš da. Ekipu, stvaraš kamp, dete na putu. Tako je, šire familiju, to je to. Pa sve, vidiš, generalno sve. Da. Svaka čast. Reci mi, kako izgledala tvoja sezona trenerska, ajde ovo sad što si zatvorio? Pa vidi, s obzirom da sam onako, da kažem, novopečeni taj seniorski trener, druga sezona iza mene u Slovačkoj, tamo sam bio u Komarnu, onako već sad podvučena crta kao neka istorijska sezona za taj klub, pošto je to nov klub, znaš, ove godine kao neka ekipa sa nekim baš onako skromnim budžetom, sa ne nekim velikim ambicijama, finale 4-3 na neki korak do titule,
ajde da kažem, imali smo 3-1 u finalu, ali iskreno ti budem, kogod je bilo 3-1, bili smo baš i dalje daleko. To se obistinilo, kvalitetnija ekipa nas je dobila. Srebrna medalja, s druge strane, takav jedan skromni klub, igrali smo Alpe Adriju, ovu ligu, ne znam koliko si ovaj ispratio, koja je isto onako zanimljivo uopšte, takmičenje, iskreno ti budem, zanimljivo takmičenje. Znam da takmičenje. Postoji, ali nemam predstavnik koji igra, nikako i ja kad sam to prvi put video, ja koji sam onako košarkaški fanatik, nisam znao o čemu se radi, ali onako jedno zanimljivo takmičenje, da kažem, iz regiona, Hrvati, Slovenci i tako dalje, ubaciš Austriju, ubaciš Poljake, ubaciš Čehe, imaš Slovakije, to se svede na zanimljivo takmičenje. Tu smo dogurili do Final Four-a, izgubili smo od prvaka ovih Poljaka, Dabrove Gorice, i ovaj, generalno zauzeli treće mesto. Baš onako istorijska sezona, bilo je top, puna hala u tom nekom malom mestu Komarnu u Slovačkoj, na granici s Mađarskom. Onako, baš sam onako živeo 10 meseci neki onako, ovaj, da kažem, nice movie, ono, lep film, imao sam svu slobodu u radu, igrači bili odlični, dobri momci, nikakav pritisak, ne znam čega, na kraju ispalo fenomenalno i onako, baš. Pa sad si im ostavio ovaj veliki zadatak da ponove za sledeću sezonu. Pa da, pa ja sam onako, znaš... Pogotovo je novi klub, ti si došao tu, to. Napravio ste neke rezultate, sledeći ko dođe ima da se češe poprilično. Pa znaš kako, gledajući te trenere, mislim, malo ću se našalim, ali gledajući te trenere, napravio rezultat i odu, ja stalno čudio. Sad se ne čudim, ono, rezultat, ja sad odem, ja mogu se vratim, ono, kao gospodin. Nije, šalim se. Jednostavno, osjetio sam i ja momena da nakon tako dobrog rezultata je to neki onako moment za moj korak napred. I onda sam ja u razgovoru i sa upravom i sa direktorom koji mi je prijatelj, stvarno ovako privatno, odlučio da napravim korak napred. Familija me svako podržava da moja ambicija je, ono što kaže, slobodna, mogu da idem dalje. Moment je bio taj da ga iskoristim i to je to. Sad idem pa dalje. Bravo, sad si, ovaj, što bi se reklo, prešli preko granice, bliže si kući. Tako je. Budimpešta je sledeća lokacija. Tako je, tako je. Koji klub u pitanju? Honved kao jedno, onako da kažem, nacionalno veliko, znamo, sportsko ime, Honved društvo, to znaš sam, oni su ozbiljni, generalno dosta onako velika podrška države, košarka je kod njih bila u tom sportskom društvu malo onako, znaš, u senci, uvek to bio fudbal, uvek je to waterpolo, normalno Mađarska, međutim, ja s obzirom da živim s familijom u Budimpešti, kad mi se ta opcija otvorila, pravo ti kažem, nisam nešto previše razmišljao. Prihvatio sam, to je klub koji se tek vratio u prvu ligu, generalno priča da se radi sa mladima, ako mađarski igrači se guraju, ako mogu da se možda, kako ti kažem, nadovežem neku srpsku košarku, neka priča malo Megije, malo FMP-a, tako nešto, ali baš da se domaći igrači razigravaju uz možda podršku 2-3 stranca maksimalno i da se igra ta mađarska liga i to je to, baš onako okay. Jesi ti, što biste rekli, jesi ti vidio tu ligu, ekipu, te klince koji da. Tamo imaju, bio si već da, upoznao si. kako ne, i igrali smo i pratim ligu mađarsku, mislim slovačka mađarska, to ti je ono, jedno pored drugog i pratim, zvuče će te čudno, ali ima zanimljivih Mađara, ono. Mislim, kod tebe u ekipi kao... Da, i u ekipi, ekipa generalno, svi ti klinci ostaju koji su bili, imali smo jednog malo koji je možda ćeš i čuti za njega novi Hanga, tako izgled onako melez, što se kaže, jedan mali Tanoh koji je uz onako zadovoljavajuće obeštećenje ovaj, koje smo mi dobili, otišao onaj Falko koji je šampion, koji igra Champions League već par godina i ovaj, to je taj neki put kojim Honved hoće da ide, znači mladi da se razigraju, znaš, dobije se obeštećenje, oni idu dalje, Honved nema ambiciju trenutno da igra Evropu ili da bude prvi i drugi, ali ima ambiciju da razigrava te domaće igrače za budućnost. Pa dobro, to je sad samo da ubodeš te strance i samo. Što bi se rekao da... Sad a nije sledi. To težak posao? Pa savu, mile moj, sledi. Tražiš tri, ne tražiš osam. Pa tražim tri, ovdje ali... Ovdje kod nas osam dovedu, pa opet je muka ali, da se... Ali vidi, lakše mi osam, pa ako pogrešim dva, tri nije strašno. Ovako tri, ako pogrešim jednog, strašno. Znaš? Potpisuj po na mesec dana, šta te pa liga. Da, da, pa to je bila, bila najbolja opcija, ali vidi, sad iz trenerskog ugla, mnogo teško, brate, mnogo je teško. Da dovedeš, da ubodeš, da oni budu okej, okay, da ti dobiješ to što želiš, da oni daju klubu što želi, patnje, znaš, baš je patnje. Ali... To će bude ovaj izbor neki Amerikanac, jeftin.
s koleđom? Pa vidi, gledao bi da uvek napravim kombinaciju. Ja, koliko god zvuči čudno, mali kroz karijeru, kako sam, gde sam sve bio i s kim sam sve igrao, ja nekako gledam da je kombinacija možda Balkanaca, Amerikanaca, pa čak i ovih igrača tamo z Baltika je najbolja. Znaš, ono, ja volim čak i da gledam uvek Litvance, Letonce, oni nekako imaju tu neku čvrstinu i onda gledam da iskombinujem ako može jedan Amer, na primjer, jedan Balkanac i jedan neki Litvanac, dajem ti primjer. Što ne znači da ću da uradim. Da, da. Ali da pobegnem od naših Balkanac i Amerikanaca ne mogu to. Znači, ono, to će biti sigurno. Jedan Amer, jedan naš i onda ćemo da vidimo za tog trećeg. Vidjet ćemo šta se otvori. Pa još nama je to malo te nesa kao, ono, kao kuće da igraš. Ta Mađarska, Rumunija. Ma da. Sve to nam je tu blizu, sve svi su tu. Tako je, sve. Ko se ne usreći ovde kod nas, pređe preko. Pa generalno prelaze preko. Ja više ne mogu ni da razumem ponekad ko zašto prelazi. Iskreno ti to kažem. Zadnjih, ne znam koliko se sećaš, kada smo mi igrali, primjer, ja sam bio igrač koji je proveo u Rumuniji 5 godina kao kapitan Temišvara, ono, kući sam bio. Meni u tom momentu bilo sjajno, ili je to bila brutalno veća cifra u odnosu zašto su igrači igrali ovde, ako nije ABA liga. Primer ti dajem. Međutim, sad u zadnjih par godina, ako pričamo o nekoj domaćem prvenstvu KLS ligi, pazi, cifre uopšte nisu kakve su bile. Ako sad nećemo pričamo o parama, ali igrači generalno sada dobijaju taj neki novac koji zadovoljavajući da igraš u Srbiji za te mlade momke gore. Međutim, i dalje oni beže preko. I dalje svi dolaze u Rumuniju, Mađarsku i tako dalje. Da li je verzija prema KLS-u ili svemu onome što je bilo pre, da se ne lažemo, nije bilo sjajno stanje, ili je jednostavno to sam? Ja mislim da nije sjajno ni sada. Ali... Nije, ali je bolje. Ali je bolje. Iskreno, kako je pre bilo, to ne bi, to je ono bilo brutalno. Znaš šta se sve dešavalo, ali ovaj, ne znam kako ti kažem, danas neke igrače ne razumem zašto idu, a neke igrače potpuno razumem. Tako da, ne bih sad da ulazim u tu neku tematiku svega toga, ali to je... Pa, vidi, ali ima tu. Sad trener, mora da izabereš, doneseš odluku. Zeznute. Teško je. Zeznute. Stvarno, sada razumem... Koliko imaš pravo na greške? Pa, kao trener nemaš. Znaš, mislim, imaš, ali zeznute. Sada, u ovom momentu, razumem sve ove moje trenere, lupam... Ajde da kažem, i tvoje goste koji su bili, i Đuru, i Divca, i ove, i one, ja ih sve razumem, znaš, oni, ja sam mislio on kad sam bio igrač, šta je bre s ovim trenerima, bre, ludaci, bre, šta mi je bre tu, da ne kaže sad, šta radi i tako dalje, šta je bre non stop nervozan, bre, bit će sve okej, pa šta sad izgubimo, 2-3 idemo dalje. Sad, iz ovog ugla, potpuno razumem, sad iz ovog ugla nikad ne bi uzeo Zlavi Ivanović kao igrača, nikad, veruj mi, nikad sebe ne bi uzeo kao igrača. Evo, iz ovog ugla trenera, znaš kako je to mile, to je potpuno drugačiji. Potpuno drugačiji spektar kako ti gledaš ekipu, igrača, o čemu ti misliš, šta sve moraš da pripremiš, a kad si igrač, brate. A bilo ti je lagano, pa daj meni loptu, pa ću ja tako da je, koliko tako treba. Tako je, ja dam moji 15-20, nesrećni što ne ovi nesretni, ono, ja još kao klinac, sećaš su Bečaju, ono, malo ja tu svoji, 20-30, ono koje dodo nije se prodao i ovaj i znaš, na konto toga kad sam bio igrač ništa nisam osjećao, sad kao trener veruj mi, iskreno to mislim. Jesi ti bio svestan ove te odgovornosti kad si krenuo u struku trenersku ili... Pa veruj mi da i s jedne strane jesam, sa druge strane i nisam, znaš, i ušao sam u taj trenerski posao kao ono, hoću, neću, ajde da vidim, nisam se nešto previše opteretio, ali spletom okolnosti, možda posle pomenemo zašto sam i otišao u Mađarsku, otvorilo mi se da budem trener, otvorilo mi se trenera prvo neke klince tamo u Budimpešti, klince, mislim, kadete, juniore, pa me drugar pozove, pa kao je ovome da probaš, i onda rekao, ajde ovome probam, znaš, generalno koliko ima trenera ovde u Srbiji, Beogradu, Novom Sadu, koji čekaju šansu da uđu u seniorsku košarku, mnogo. Da. Kad mi dao šansu, razmišljam, kao igrač nisam imao neki previše ono top šansi, ovo je realno top šansa da uđem u seniorsku. I rekao, ajde probam. I kad sam probao, vidim da mogu, ali s druge strane, sve više i više shvatam koliko je to opširan posao, koliko je težak. Vidi, kako će sad ovi menadžeri da te zovu, da ti nude... Mile, posle emisije. Mile, bolje da ti ne pokažem mail. Kad budu krenuli, već ja stižem. Mile, bolje da ne pokažem mail od Maja je to krenulo još sada kada to znaju. Ali vidi, to je njihov posao i to je potpuno normalno, ja to razumem. Svako gleda da uradi svoj posao najbolje što može, ali iskreno da nisam znao koliko ima agenata.
Mora ti budem iskren. Ovo sada, ono, nerealno, nerealno, nerealno. Svi živi zovu, svi živi nešto nude. Baš je onako malo džumbus na tom nekom... A ti imaš samo tri mesta. A ti imaš samo tri. Sam misli da možeš doveš 8 igrača. A ti imaš samo tri mesta, da. Ma nema veze, bit će zanimljivo, mislim, ono. Malo ću da odlepim gledajući u ove monitore, ali šta da radim, oni izabraću valjda trojicu. Biće to okej, okay, mislim. Naviku sam. Pa znači. Dobro, vidi, to je tvoj posao. Jeste. Što ste rekao, uhvatio se toga i cepaj da, sad. Nema da kukaš. Tako je. Najmala dočela je nam je basket u Rumuniji. Ti si bio gore i igrao si. Kako to izgleda sad sama organizacija tamo, pošto znamo da ovaj poslednji, pa popriličan broj godina, dobro se ulaže gore i ajde kažemo i neka sigurica je, znaš, to potpišeš da ćeš dobiti, zaštićen si ako se ne vara, ako se razumeo, čak i država stoji iza tog ugovora, tako je. Pa evo, mislim, generalno sad si sam rekao par stvari koje ja ne znam da smo mi u Srbiji kad doživjeli, nismo, ja mislim, evo, par stvari, zaštićen si od tog i tog, to u Srbiji na primjer nisi imao. Rumunija, ja sam, kažem ti, bio tamo pet sezona, prvo ulaganje ozbiljna, drugo, igrači koji dolaze, da se ne zezam, ozbiljni, mislim, evo ti sad, mali Gordić je tamo, ne znam, Birča bio, koliko je bio, pričamo o ovim ABA ligašima, Andrija Stipanović, da koji sad igri u Klužu, kad bi ti pričao pre ko je sve bio, ono, ne bi verao, to su bili ozbiljni igrači. I, ovaj, liga ozbiljna, ono, 5-6 stranaca, uvek dobrih, dobro plaćenih, izlaze u Evropu iz lige. Znači oni iz ligi izlaze u Europu, nema AB i ovoga i onoga, nego je domaća liga dobila to što treba da ima. Kluž, primjer ti dajem, prvak, idemo Eurocup, idemo drugi kvalifikacije ili Champions League, idemo treći kvalifikacije Champions League, idemo četvrti, u najgorem slučaju pričamo o FIBA Eurocupu, peti, ne znam, kvalifikacije za FIBA Eurocup i tako dalje. Pa, mislim, domaća liga odmah dobije na kvalitetu, ne? Odmah taj neki stranac hoće da potpiše. I generalno Rumuni su napravili nešto što ovde ljudi ne kontaju, da me ne stiš pogrešno, ali ti kad kažeš Rumuni, on kao, ma daj bre Rumuni košarka, nema veze, znaš, kao, znaš, kao, Birčević igra u Rumuni, pa stvarno dođe da viš. Finale 10.500 ljudi bez i jednog incidenta, 10.500 ljudi bez i jednog incidenta, navijaju svi, gori hala, odu u neku Oradeu, arena nova, 6.000 ljudi bez i jednog incidenta, ovi dobijaju niko ništa, ruka ruci. Uživanje za gledati, brate, znaš, ono, 10.000 ljudi, navijanje, TV prenosi, ulaganje, ne znam šta ti kažem, to je vrhunski. Mislim, Rumunija je za naše igrače trenutno meka. Iskreno ti kažem, koji imaju kvalitet? Koji imaju, on će pre da odu u Rumuniju nego da odu u ABA ligu. Ja sam u to ubeđen. Znaš, jer u ABA ligi, ono, gde god odeš, realno je to prvo ogroman pritisak, drugo znaš i sam ko je više ispraćeni, više plaćeni i tako dalje, i onda igrači generalno onaj, da kažem, kao ima da bira da li će da ode u onaj drugi deo ABA ligi ovih ekipa ispred ili će ode u Rumuniju, će u Rumuniju. I potpuno normalno, sve uređeno, sale vrhunske, ulaganja dobra, igrači onako, da kažem, respektovani, imaju sve što im treba, primanja u dan, što ne treba što se pominje, ali tako dalje, i mogu ti kažem da je Rumunija trenutno u regionu. E, šta si me zbunio, lepo si to sve ispričao, sad, a mene si sad bacio u rebos. Da se ja te pitao za Rumuniju za Mađarsku? Za Rumuniju, sad si je pitao za Rumuniju, za ali Rumuniju. Ja sam igrao u Rumuniji, tako da je isto. Ali mislio sam na Mađarsku. A Mađarska ti je sve ovo što ti ispričao, pa možda jedan stepenik ispod, ali jedan stepenik iznad onoga država, što smo krenuli pričamo, zaštita države. Mađarska, vidi, sve što potpišeš, ne možeš da ne dobiješ. Ne postoji način da ti to ne dobiješ. Šta god. Kaže klub, e, mi nemamo ovaj sponsor, ovo, ok, samo dođe država i samo pokrije. Tamo je prvo zakon o sportu nerealan. Nerealan, pozitivno nerealan. Svaki igrač dobija to toliko i toliko od države, toliko i toliko od kluba, ne može niko ti kasti. Svaki trener koji dođe tamo, normalno sa priloženim svim papirima da si završio i škole i ovo i ono i da se baviš trenerskim poslom uz licenci i tako dalje, država te automatski pokrije, ne znam, jedan deo ugovora. I to nema, to je sve ima po zakonu, ti to dobijaš, akademija dobija pare od države, zaštićene su, te pare nema gde da idu, one moraju da idu u klub, to mora se pravda. I to ljudi rade. I u Mađarskoj imaš
čuo si vjerojatno Rad Geber Akademija u Pečuju, gde ne mogu ti opišem koliko naše dece pokušava da uđe preko leta, svi žele da idu tamo, mnogo naših trenera, Honvet je druga akademija, Debrecen je treća akademija, ne pričamo, to je govorim za muški deo ovaj, košarke, ženski deo, da je Šopran, da je Steva. Da, Steva, mislim, Evroliga, razumeš, to, znači šta je to, znači kako to izgleda, kakve te deca uslove imaju, kakve su to hale, mislim, vraća se na Rad Geber, gde ti odeš, čoveče, tri sale, sve sa video kamerama ovim za snimanje treninga, sa krioterapijama, sa ne znam koliko onih fizioterapeuta, kondicionih trenera, reci mi gde mi to imamo u ovim prostorima. Pa vidi, kod nas ima isto neko pravilo ovaj, da država ulaže pare, znaš, oni daju ovaj, u klub, ali posle to ne znam kako je, nestane. To ono što sam ti ja rekao. Ne odi na pravu adresu gde bi trebalo da odu, znaš, to je, kako se to ovaj, sve radi, ali nećemo u ta sitna crca. A bolje da ne idemo, ono, vjerojatno mi pričaju to da osam uče. I ovdje ima određene sredstva koje dolaze u klub i složit ću se pre svega da je, mislim da je za neke klubove previše, za neke mnogo malo. Vidi, ali opet mislim i to što dođe da to malo dobije neke nogice i... Možemo da pričamo o tome koliko hoćeš, ali stvarno... Ali to kod njih, to mi se svidilo, pazi, da ti država garantuje da ti potpišeš ugovor. U ovim arapskim zemljama, tamo kad sam bio, olimpijski komitet garantuje za taj ugovor koji si ti potpisao. Tako. Znači, klub može da se ugasi. Hoćeš ti dobiješ od... Odeš s ugovorom u olimpijski komitet, kažeš nisam ovo dobio, oni kažu ok, pap, isplate ti, slobodan se. I onda oni tamo to rešavaju sa klubom kako već rešavaju, ali ovde kod nas nisam siguran da baš tako funkcioniše i nismo baš ni blizu, ali to što kažeš, oni imaju zakon o sportu koji je to sve lepo uredio, nažalost mi je pričamo o tom zakonu sporta, evo koliko ja znam neki 20 godina i još nismo ni blizu toga, a kako stvari stoje, verovatno nećemo još 20, pošto kapiram da mnogima to i ne odgovara. Rekao si mi to, bravo, za tu diplomu, znači bukvalno sad, ajde ovako, ćemo... Da pojasniš malo što se te diplome tiče, naši ljudi mogu da odu s diplomom gore, da se, kako to imaju šanse neke naravno, ko ti, hoće? Pazi, ti realno možeš da radiš u inostranstvu gde god, različiti su ti neki parametri kako radiš, na primjer, ne znam, znaš da u Francuskoj ne možeš da radiš ako nisi vodio neku Evropu i tako da je, to si čuo, tako, verovatno, da. Ili reprezentaciju, sad nisam tako znam za sigur. Španiju, u stvari. Španija isto. Španiju, ako nisi bio selektor, ne možeš da budeš... Ne možeš, da, mislim, znači ono sve, u Mađarskoj generalno nemaš te stvari, ali u Mađarskoj ti moraš da si moraš da si trener, ti moraš da si završio tu neku školu, znači moraš si da ideš, znaš ono, plava licenca, govorim ti ono, za mlađe kategorije moraš da prođeš to što možeš da prođeš. Ok, imaš to, dokaz u tome si završio. Posle ideš za trenersku, crvena licenca, prođeš školu, faks, višu, šta god. Moraš to da... Oni traže da u klubovima budu dokazano obrazovani ljudi. Da li je to DIF? Naprimjer, moja žena je završila DIF, ok, ona radi u školi u Budimpešti, ali ti isto kao DIF-ovac, pa si se negde samo preusmirio na trenera košarkaškog, ok, nije problem, ali mora to. Ne možemo dođeš kao ja bih budem trener. Mislim, u Srbiji može. Ne? Ja mislim može. Nisam siguran. Ne znam kako ide. Pred nas sve može, tako mislim, da u Bosni, na primjer, da, može i to. Ja koji se vodim, jel, pola Bosanac, pola Srbin, u Bosni može, bez problema. U Mađarskoj? Ne može. Nema šanse. Jel ti moraš da dostaviš to da bi mogao da imaš neki ugovor, da bi država to bila siguran, da si ti taj školovan lik za sport i tako dalje, i tako dalje. To mi se malo, ne znam da me ne sveti niko pogrešno, to mi se sviđa. Znaš, kod nas, brate, kod nas može, dobro, kod nas mi smo najkošarkaškija nacija na svetu, mi sve znamo, mi smo svi treneri. Tako je, kod nas sve može, da, i ko se ne razume, može bude funkcioner i mislim na ove sportske funkcionere, naravno, o njima priča, mogu i ovi drugi, naravno, tu isto svakakve glava ima, ali što se nas, a pazi ovako sad,
šta on, premijer, predsjednik, Orban, šta je on? Orban, koji da. Titul ima? Pa on se sad vodi kao premijer, ja mislim. Da. Pazi, ja ali, ne znam. Nebitno, da, totalno nebitno, ali lik je to malo, ovaj, što bi se reklo, doveo je svoje selo u red i znaju se pravila, zna se šta kako može. Čak po ovim mojim nekim saznanjima, to je, ajde kažemo, neka javna tajna, on finansira mnogo klubova i ovde i po Srbiji i u okolnim zemljama oko Mađarske. Pa da, mislim, ja koliko sam upratio isto fudbal, to znaš, ono, TSC. TSC, da. To, ljudi kako izgledaju, bro, oni taj stadion kako izgleda. Ja ne kažem, to čitao sam negde baš u medijima, šta je to stadion od 5000 ljudi, je l? 5000 stolica, tako nešto. Nemam predstavu, pa, ali opet novo. Ali si video ono, trava, kultura, kao ono, gledaš onaj engleski fudbal, ono, ja ne pratim fudbal, kad sam vidio taj TSC, stvarno sam bio zabezeknut, to je kao Srbija. Onda kontaš šta je, znaš, da. Kako su došli do toga. Onda imaš Osijek, na primjer, u Hrvatskoj, tamo sam bio, ja smo igrali neku košarkašku utakmicu, pa sam vidio taj sportski centar. Pa, kažem to ti... To isto njihova financija. Sve njihovo. Pa Dunajska sreda u Slovačkoj. Igrali čuo sam da gore imaju nešto, ali... Mile, znaš kako izgleda to? Kako izgleda taj sportski centar, kako izgleda taj sve to okolo, taj medicinski centar. Znaš ti šta je to? To je svako da poželi. I zato što se tačno zna, to mora se uradi, ne možeš ti da prevariš za te stvari. Ne, pare idu za to, za sport, tu. Da li oni daju više, pa to negde, ne, to ja ne znam. Ali to što su dogovorili, to urade. I on finansira mnogo toga. Hvala Bogu, ja ne razumem baš mađarski najbolje, pa ne pratim politiku, ali to što znam, znam da se daje u sport i da stvarno oni trenutno žive u Mađarskoj, ja kažem neku bajku sportsku, iskreno. Tamo su svi zadovoljni, ti neki sportski radici. Svi imaju posao, svi rade, svi su plaćeni, neko više, neko manje, ali... Pa evo vidiš, mi maštamo o tome. Maštamo. O tome da dođe kod nas, da ove ljudi s tim diplomama mogu da se zaposle, da rade, da rade, što bi se reklo, u struci i da su srećni, a ne ovaj da radiš, a da preko one stvari. Da. Tako da, vidit ćemo, kažem, postoji neka nada. Evo, 20 godina pričamo o tom. Zakon o sportu. Ali vidjet ćemo. Srbija je to bato moj. A reci mi ovako, kamp imaš, to je već, koliko si rekao, 7-8 godina? Tako je, ovo je sada će bude 7. godina za redom. Kamp... Što si rekao, malo se dislocirao iz Bečeja. Jesam, dislocirao sam se tako nekih raznoraznih razloga, ali ajde da nešto sad možda tu ne dužim, ali sam u prvih 5 godina bio tamo u Novom Bečeju. Znaš, ti si bio u Novom Bečeju, mislim, ko nije bio u Novom Bečeju na pripremama. I tamo sam te i upoznao i ti si bio domaćin svih okupljanja, svih onih selekcija mogućih koje je postojalo u Košarkaškom savezu, dođem u Novi Bečej, zlaje tamo. Da, ja sam ili u hali ili sam tu oko hale. Mislim, ja sam tako proveo celo detinjstvo, ili sam bio s loptom ili sam bio sa vama. I znaš, taj Novi Bečej nekako... ja sam razmišljao, pa čače, moram nešto da se, još da se bavim s košarkom, a nema ono klubi, to teška situacija, teška priča, ali znaš, ona sala, onaj hotel, onaj kej tamo, tiski cvet, da, koji je, znaš, ono, renoviran, i meni padne pamet. Da, renoviran? Renoviran, čoče, ima bazen, napolje, sve. Bazen? Ma, ozbiljna priča, pre Novi Beče. Pa provozi se malo klinci, ovo, ono, kupanje. Može viš, dobra stvar. Ja se uvijek svećam, bilo nekih komaraca non stop, tako da vidi, nije mi. Juče, komaraca i sinoć sam jedva preživeo. Eto viš. I dalje kidaju. Ne prišću i kod vas kao i u Beogradu. Pa kao, prskaju, ali sad ne bi smeli zato što ne znam kako si ispratio tamo ona tisa cveta, ona reka. Imaš onaj tiski cvet koji se pojavljuje, te larve, to tako i onda ne smiju sad da prskaju. Ali kako ja mislim, je to izdržavati? Pa teška priča. Jezivo. Komarnici dupe. Jezivo, komarnici, mažeš se onim čudima, ovo, ono, mada ja bežim. Vidi, ovde kod nas ne prskaju i uočio sam kad su prskali, posle 5 minuta pala kiša, saprala je sve što da. Su poprskali, tako da, da jezivo. Muku mučimo. Jezivo je, ali Novi Bečaj, da se vratim na temu, je super bio i ja sam onako, kao što smo i na početku pričali kao neki fanatik, ja sam zaluđen s tom košarkom i dan danas, vjerojatno ću tako do kraja života, jer ko je kao da napravim kamp i svi kao, ma nemoj bre, kao šta kamp, kao, pa to kao, znaš, pravi teo, pravi, ne znam, lupio sam sad, pravi ovaj jubak, pravi ovo, kao nemoj, sad ja razmišljam isto, kao kad sam bio igrač, znaš ono, zlavio, kao nema šanse da igraš košarku, mali si, iz Bečeja si, znaš, mali si, ne možeš ti da budeš play ili tako dalje. I ja tad sebi, ono, kažem, baš, hoću, sad ću baš da probam. I sad, pazi, Mile, imao sam jedan teren tamo na onom keju, imao sam neki u školi i onu halu, znaš, ko je onako.
I ja jedno po jedno, jednu godinu održim, oni moji kontakti već dovedem Azijato, Iranci dođu, Rumuni dođu, već ja to napravim malo, cap, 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 i zovem tu lokalnu samupravu, rekao, ajde pogurajte nešto, znaš, napravimo, za, ne mora za kamp, ali ajde napravimo, pa i da ja ne držim kamp, ostaće neko. I prođe ta ideja, prođe, stvarno ja moj prijatelj im pomogne nešto i napravimo na onom keju tamo, znaš kako lepo, ovaj, pokazat ću ti, ima onako tri terena, basket friends u sredini, sve izasfaltirano, koševi, osvetljenje, top izgleda, bukvalno pored reke. I tu smo rokali onako 4-5 godina, baš super, korona nas je ono ubila one jedne godine. I onda je malo krenulo s nekim problemima, malo oko hotela, oko ovoga, oko onoga, vidio sam da, da se kamp širi, a da ovi ne mogu baš da isprate i bez onako ikakvih nekih ovaj, nedoumica, rekao idem dole u Srbiju da probam. I tu isto svi, gde ćeš? Kako si to rekao, idem dole u Srbiju, ko da pa, dolaziš iz Slovačke? Bro. Pa dobro, ne, nego dole, mislim, južnije, znaš, da ne budem u Vojvodini. I svi, gde ćeš, bre, ti iz Bečeja u Srbiju, znaš, i onako bez tih nekih, kako se to kaže, ono, loših misli i namera, rekao, idem, brate, probam dole, znaš, Zlatibor, odem da vidim, oj, nemoš ti iz Bečeja, bre, gde ćeš, znaš, ono, tamo je Zlatibor, ne znam, Malina već u Čačku, te, ovam, ovi, oni, oh, se razmišljam što je mogu. Ja nađem onaj rudnik i na tom rudniku napravim, evo, već drugu godinu za redom, ozbiljnu priču i stvarno sam prezadovoljan. Stvarno, ljudi dolaze, deca ima previše, ove godine čak odbijamo, jednostavno nemamo mesta, ima preko 300, ovaj, preko 300 klinaca, puca, stvarno puca. I dobro je, i prezadovoljan sam, i uživam u tome, lomim se, ne spavam, stvarno tih 2-3 nedelje, ali sam mile oduševljen. Ima toliko dece, ima toliko lepih situacija, lepih onih snimaka i sećanja, kako oni tamo se druže, igraju, brate, ono, baš sam oduševljen. I to ću da peglam i dalje, imam svoju ekipu trenera, koji su sa mnom non stop, super. Bravo, svaka čast, cepaj dalje, teraj, što bi se reklo, guraj, dobra je to stvar. Pa jes. Što bi se reklo, prenosiš neko znanje i ti i tvoje kolege koje su ovaj, obučavate, što bi se reklo, i komšiluk. Tako je. Kako god bilo, Mile, uvek će da se okreću ovi iz komšiluka ka Srbiji. Ipak smo mi ta neka košarkaška nacija i uvek ti se gleda neki trener iz Srbije i tako, i ta deca uvek dolaze u Srbiju. Kad im kažeš kampus Srbije, Srbija, Srbija, ajmo si u Srbiju. Znaš, i dalje to, mi smo naj, da kažem... Hajde neka potraje tako, znaš, neki pa daj Bož. Ovaj da... Daj Bož. Ovo me zanima. Reci. Kako ti gledaš na, kažemo, Nikolu Jokića i njegov uticaj na basket, na ovo sve što radi poslednjih godina? Pa nestvarno. Mislim da sam juče gledao baš kad si bio kod Bogdana, pa je Bogdan dao neku izjavu nešto iz Jokića. Je, bravo, vidi, pre svega da se zahvalim za ovaj moj ten. Ovako što sam se dotirao, nisu nikakve pomade u pitanju, ovaj, isključivo zasluga je ovaj kamp Bogdana Bogdanovića. Preplanuli smo, tako da, ovaj, da imate razumevanje. Ovaj, pa juče je Bogdan, na primjer, isto jednu izjavu vidio sam i ja stojim isto iza toga, vidi, ako ti kažem da moje dete od 5 godina, pazi, 5 godina klinac, koji normalno svakako ne spava, neće spava, on hoće da ako može da bude budan 24 sata, kao, znaš, ono, kao, kad je Jokić? Kao, kad je Jokić? Znaš, ono, gde god kreneš, kad je Jokić? I vidi, taj Jokić je toliko, ja mislim, prirodan. Ja ne znam kako to da objasnim. Prvo, taj njegov stav na terenu. Oni kažu kao, ma lagan je, boli ga uvo. Nije ga boli uvo, on je prirodan, on je takav. Mislim, ja sećam Jokare, ne znam ga ovako lično, ajde, braću, znam, ovo je dobro. I ovo, sećam se da su u Novom Sadu, isto čoče, dete, bucko, ovo, a ti vidiš da je to neka magija u njemu. I samo se čekalo i ove godine je došlo. Ovo što on uradio, vidi, da, Bog se to ponovilo. Ali, Mile, nisam siguran, ti si bio na tom nivou i znaš koliko je to teško da budeš toliko dominantan, toliko tri godine za redom i da uzme ovaj ekip, tamo, ja, Biden, kako, pa je čestitao, pa... Dobro, politika, ali je pomenuo njegovo ime. Nije politika, okej, vidi, to je normalno, oni čestitaju MVP-u i ovoj franšizi. Nerealan uspeh. Nerealan, ovo što on uradio je za mene, baš mi je onako drago da živim u ovom vremenu, mogu to da pratim i da gledam tako jednog momka koji, ono, šta je uradio, kako je igrao, kako je donio titulu. Ja se nadam, pazi, ja ne vidim ko bi mogao tu išta da pokvari. Samo ako on bude, ovaj, što bi se reklo, imao. Mislim, pa da, imaće motiva i dalje.
ne sumnjam u tome, znaš. Ono, ima ona priča, lako je osvojiti, teško je odbraniti. Teško je odbraniti, da, pa jeste sad, teško. Znaš, da vidimo kako će to izgledati. Jeste teško, mada evo, vidit ću. Mada ovo sve što je radio do sad, tako je. Skidamo kapu i... Haos, haos. Što bi se rekao, haos, treba nižemo u nebesa da hvalimo. Što ti kažeš klinci, pa evo i moji isto. Ono, Đoković i Jokić i to je to samo. Mislim, kod mene u kući ili je Đoković ili je, ili je Jokić, nema tu, mislim, stvarno. Vidi, vrhunska dva primjera, tako da... Jeste, jeste. Da, Bog nam se ovaj, desili još. Da potreje, da potreje. Da, da. I da dođu neki... Neki novi. Pazi, da dođu bolji od ove dvojice, ali da budu tu približno, bilo bi lepo. Borba, ali bilo bi top, da. Da. Mada teško. Teško, ovaj Đoković je, ja, mislim, ja sam stvarno fanatik. Pa vidi, mi smo onako i na džije, tako da pretpostavljam da će neki isto da se zainati posle ne znam koliko godina. Pa dobro, i ono, da se pojavi neki, znaš, Srbin, pa da bude bolji od Srbina, imaće veći motiv, to je 100% nego nekog tamo Engleza, znaš, tako da... Vrlo... da sam bolji od komšije. Samo od komšije, znaš, da budem bolji. Tako ovi da mi... gore kojih šiša, ali daj od ovog mogu. Ne bi me čudilo, da, sa... da. A dobro, vidjet ćemo. Nek su živi, zdravi, pa ovaj, vidjet ćemo kako će budem. E, vidi ovako, ajmo u rubriku detinjstvo, što bi se reklo od malih cipelica, kako to odrastanje izgledalo. Da, pa detinjstvo, ono, ja kažem nekako najlepše moguće, malo mesto, tamo oni Novi Bečej, ja sam baš odande, okej, okay, sestra ovaj, i majka, sestra rođena u Bosni, majka iz Bosne, oni su došli ranije, ćale tamo, Novi Bečejac. Čekaj, iz Bosne, dakle? Mrković grad. Mrković grad, da, Škandrići, da, ali ćale nešto radio, pa tamo sa mamom se upoznao i onako neka priča, dođu Novi Bečej, Vojvodina, znaš, ono sve lagano, sestra Pravno, se rodila... nema, pobegli od brda, znaš, od brda, da, od brda. Sestra se rodila tamo, mi u Novom Bečeju, ja ovaj, kao klinac, pravo ti kažem, Mile, ja mislim s nekih, kad dajem te intervju, uvijek se setim, ono, 8 godina, ona sestra ide u onu halu, isto što smo je pominjali, trenira košarku i ja sa sestrom, ne znam kako to kod tebe ide, ali mlađi uvijek prati ovog starijeg, ja sa sestrom, a sestra kao basket, a ono vidiš da nije sad sestra bila toliko luda za basket, to moli da ide negde, a ja ono ode vidim onu loptu i tapa, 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 ja sam ti brez 9 godina krenuo ko luda, ono košarka, košarka, šutiram, košarka, košarka. I Novi Bečej. I tu krenem, i tu sam bio, i ovaj, odma sa nekih, nemam pojma, 14 godina, tako nešto, već onako obeležen kao talentovan, ali mali je. Ne može. I ovaj, primete me neki ljudi iz Novog Sada, ovaj, posle ti si znao Hajnal, Hajnal me odvede u Novi Sad i tu sam bio, pravo ti kažem, nekih godinu i po dve u ekipi ovaj sportsvolt sa Milićom, sa Kolarićem, sa Laslo Robertom, Macurom i tom ekipom. Ako se sećaš, tad smo mi uzeli to neko državno tad u tom momentu. Vidi, ne, ja tad nisam bio u Srbiji, ja nisi. Sam došao posle bombardovanja, tako, ali tako je, da, tako onda je. onda su prešli, polovina je prešla u Hemofarm. E, i tad se desi priča da se ide u Hemofarm, gde smo mi igrali ne, finale, mislim da je bilo u Novom Sadu, što ciklon Partizan, nema pojma, bio on Luka Bogdanović i ta ekipa klinici, mi treniramo neko finale i nama kažu kao momci kako ovo sve prođe, posle se ide u Vršac, ono, tamo selektiraju, ide se ovaj gore, igrate svi dobro, mi stvarno bili ono Laslo, sećaš se te ekipe, kakvi su to igrači, klinci bili, mislim, pa kao, dolazimo na finale, nema Miliče. Milić najbolji igrač. I mi a ja sam Milićom baš bio dobar, onaj moj ćale, pokojni sa njegovim ćaletom, dobro, mi tamo svi nema Darka, znaš. Gde je Darko? Evo, treba da osvojimo, Bog te nema Darka. Kažu i negde tamo futog nešto peca, ovo, ono, znaš, nema. Sećam se koji uče moj ćale, golf dvojka, seda, pap, futog, traži Miliću, vraća Miliću na finale, dolazi Milića, mi osvajamo. I ovaj... Zajeboža, nije se pojavio nije, na finale. Nije. Šta zaboravio? Pa ili... da, ali on otišao tamo sa ćaletom, deo, ne mogu se setim negde. Ima je prečih obavest. Pa da, znaš ono tamo gde on bio, ne, on i ono, on dođe da 30-40, Milića je već tad bio Bog, razumeš, a Laslo Robert je u tom momentu, sećaš se, bio fanatik košarkaški spreman, ali ipak je Milić bio taj. I mi smo tad usvojili i pričam ti to zato što posle su generalno svi smo trebali u Vršac, gde si ti tako posle došao. Međutim, ja sam bio stručnjak, išao sam da igram fudbal, ovaj, da pametom u mom Novom Bečeju i tako sa klinicima to detinjstvo i ovaj,
i slomim ruku, nešto brutalno, baš onako, ono, desnu na dve, tri, na dva, tri mesta i kažu i meni iz vršca kao mali, jebi ga, super si, ali struja, ono, i to kao, ali... Dobar si, mali, ali... Super si momak, ali još igraš futbol, trebaš u vršac na probu i da... Sa gipsom te ne da, mi kao selektiramo Mileta Ilića i Miličića i ostale, ti ćeš igraš futbol sručan, znaš, još si metar i 50. Sve u svemu, karijera tad ode u tom smeru da ja ostanem u Novom Bečeju. Pojavljuje se tad ovaj naš zajednički prijatelj Kiza Erceg, koji znaš i sam kakav je to... Zoran Kiza Erceg. Zoran Kiza Erceg, koji je i sam znaš kakav igrač bio i šta je. I onda su nas u Novom Bečeju momentalno opet počeli da guraju. Ja sam naprasno opet talentovan, nisam tako mali. Erceg je već... Porastao si. Porastao si, da. Erceg je već to što jeste. Guraju nas da igramo već i B ligu. Možeš se setiš B ligi u onom momentu. Sa onim ekipama Zdravlja, Leskovce, Mašinac i tako dalje. Čekaj, pobegao si mi stani, zaboravit ću posle. Kad si provalio basketaru, kad je to sve krenulo, šta si, maštanje me zanima, šta si, o čemu si maštanje? Samo da budem košarkaš. Da živim ništa, od... nešto ne, veliko, ne? Ne, ne, ne. Samo si da pronašao nekog uzora u ovim... Košarkaš? Pa mislim, daš ono, uzor kao uzor, ja sam se ložio uvek, pričali su mi o Draženu i tako dalje, ali sam u tom momentu već pratio Sale Đorđević i to, znaš, u tom momentu oni su bili, ovaj, ali nisam imao nekog uzora, u smislu sad ću budem kao, nego sam ja imao u svojoj glavi, ja ću budem košarkaš i neću ništa drugo budem. Koliko god zvučalo čudno, znaš ono. Lepo si to zacrto sa koliko, 8 godina? Da. Verovi ili ne, zvuči čudno, ali je tako. I dan danas pokušavam da vratim film, da li sam jedno što drugo znam, ne, ja sam to. Košarka, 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 ono, kad sam sestru video prvi put u sali i uzu onaj basket, ono, igrao sam ja futbal pored i te zezancije, ali ne, da budem košarkaš. Nisi ko Otaš uporedo, igraš pa, futbal. E, jesam malo, ali ovo što Otaš radio, to je šampionski, mislim, Otaš, to je, on je high level, ono, čovjek. Znaš, tamo daje golove, ovi se spremaju tamo za playoff AB ili šta već. Dobro, Otaš je legenda, da. Tako da, ovaj, ne. Ti Kiza, znači prva B i cepanje sa starim iskusnim. Cepanje sa starima, Kiza, FMP, posle ja opet. Kog ste zapravo igrali vi tu prvu B? Pa mi smo dve sezone igrali Kiza. I on i ja smo igrali ono kao ti neki junior, ne znam šta je bilo, ali smo igrali i za seniore. Aha, i onda jednu celu sezonu, Kiza seniorsku, ja seniorsku, i on je nakon toga već... Koliko to godina? Brate, mi smo imali po on ima možda 17, ja sam, znači, imao nekih 18, 19, tako nešto. Opa. Štika je to, to je... Čoče. I odete na gostovanje gde, u? Pa, gde je bilo naj... Brate, gde god da odeš, nera B liga, čoveč, odeš u Leskovac, ovi te sačekaju tamo, Riko Nišević, ono, Pavk je tamo iza na klupi, Žuća Mitić, oni igrači, znaš, ono, dočekaju te Laka, to, ono, ti dve nelje pauza, ono, bubreg, rebro slomljeno, znaš, nemaš pojma čemu se radi, ali super, odrastanje. Leskovac, Mašinac, pa kao Kraljevo, Sloga, pazi, oni su bili B liga, brate. To nešto se poredi sad sa OKLS kad odeš na neki teren, nešto, kak. Smederevo, te ekipe, znaš, ono, mislim da je Bane Mirković bio u Smederevo, ako se sećam i to. Ma, haos, B liga je bila vrhunska pre, vrhunska. Vidi, dobra škola. Kako ne, najjača škola, pa toga nema danas. Uporedi mi današnje klince i ove, evo, ja koja treniram, kad mi dođu sa zahtevima od 20 godina, lopta mi ovakva, te parket toplo mi u hali, poredi to kad smo mi bili klinci. Jel imate klimu, znaš kao, jel imate klimu, nemaš ovde, nije klimatizovano. Haos, pre kad si samo te gurnu tamo, patike, menje kad se ne skrozi. Ne pitaš mnogo, nego samo ideš, samo peguš. Šta su rekli i cepaj. Mi samo cepaj, čuti, ne pričaj i to je to. Ja. Tako da to je bilo, Bečej, Kiza je posle otišao, ja sam otišao dalje, karijera otišao nekim totalno čudnim putem. Je, to mi je malo onako, ovaj, gledajući u tvoju karijeru, to je, što bi se reklo, baš neko... Da, ovo, levo, pa desno, pa znaš kako, ja sam se u tom momentu pogubio kada generalno ste vi ono već krenuli da pravite, ovaj, moja generacija, Hemofarm, Zvezda, ovo ono, ja se nekako nisam nigde ubacio, verovatno spletom raznih okolnosti, imao Angraškom s tom povredom kojom sam slomio ruku u bitnim momentima, tad je bio Hemofarm opticaj, i onda sam ja razmišljao šta se dešava, da li ja dostajem u Srbiji ili da probam nešto. I onda odem nešto bez veze u Crnu Goru odem. Isto. Kako tamo? Pravi? Isto si kao, gde u Crnu Goru? Ali samo, kako si došao na ideju da odeš u Prepolje, ali tako? To je u Pljevlje. Pljevlje, izvinite. Ali to je ta B liga, igrali smo B ligu i onda, na primer, Vrba si igrao B ligu. I tamo su neki Crnogorci. I tamo me neki lik s njimi.
I vidi me i onda me nazove Vanja Budimić, on je vodio na primjer ovde Novi Pazar pre dve godine, ovaj bio kakav baš kod Miška i on me odvede u Pljevlje. I kao crnogorska liga, znaš. I ja i tu stvarno ono probijem se, znam da mogu da igram, budem dobar. E onda se desi taj, onda karijera krene nekim da kažem malo normalnijim spletom, ovaj trener iz Banja Luke je Drago Karalić koji je ženio ženu iz Bečeja, dođe do informacije da sam ja tamo, da sam Bečejac, da ovo, da novo Bečejac, on me vede u Bosnu, u Borac, mislim, Banja Luka. Tako je. Ti si tamo, što bi se reklo, na prostorima Bosne i Hercegovine proveo dobar deo karijere. Najveći deo karijere, da, da. Ako se sabere, ima tu jedno 6-7 godina. 7 godina, da, da, tako ja mislim, da, tako. Otišao sam u Banja Luku, Borac, vrlo brzo onako postao tamo, onako da kažem, ko je ovaj, što bi se reklo, od igrača, koga je zateku tamo? Puf, bazi, bilo ih je mnogo, mislim. Znaš, sećaš se Ranka Velimirovića, mislim. Kako da ne? Ranju je neko koje je jedan od najbitnijih del, igrača koji je bio u mojoj karijeri. Ranju je bio, na primjer, sa mnom posle u Borcu, mislim, bilo je Slobodan Tošić, sećaš se Toškita, ne znam, Paljo Kovačević, sad je on GM tamo, i Gokej, ovaj, u Zvuka. Pa ne znam, bilo je sad ovih, kako se sećaš, Crnogoraca bio je, Jocović i tako dalje, bio Rodbart, ovo što je bio Makabiju, Robert Rodbart, tako ga se sećaš. Da, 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 da. Ti momci su bili, eto, svi su oni prolazili kroz tu BiH ligu koja je bila preozbiljna, znaš. I ovaj bio sam u Borcu, iz Borca je kratak izlet u Igokej i pravo ti kažem, tu je krenula karijera da, u dobrom nekom smeru, otišao sam u Tuzlu, ovaj... U moj kraj? Da, tamo u Tuzlu, koja je top košarkaška sredina, u onom momentu sjajna. Čekaj, zadržimo na Banja Luci. Kako je ovaj... Aj, dobro, naše podneblje, sve, ali odlazak od kuće, sve to. Imao si ovamo ovaj izlet u Crnu teško. Goru i... Teško. Koliko je to... Veruj mi, tad odlazim u Crnu Goru... Ti imaš koliko? 19-20 godina u tom momentu? Da, 19. Pazi, odlazim u Crnu Goru, tad sam već 6 meseci u vezi sa mojom sadašnjom ženom. Znači 20 i nešto godina smo zajedno. I tad ono, ja zaljubljen, ludilo, znaš, ono, prava devojka. I brate, ja sam od tog momenta ono bio negde napolje, a i devojka, i kući, familija, i sestra, i svi, i non stop si odvojen od svega, ludo zaljubljen ovaj, u Anu, s kojom sam i dalje, i bilo mi teško, nije mi bilo lako, i stalno menjam te Crna Gora, te Bosna, te... Ne znam kako ti kažem, nisam kući uopšte bio, nisam, jednostavno to je tako tražilo od mene da budem tamo i nije bilo lako, ali navikli smo se svi. Ali ono, ni znaš da kuvaš, ni znaš da pereš, ni nova sredina, pa, novi ljudi. Sam znaš kako ide, ali očastite to malo kao čovjeka, znaš, naučite neke stvari. Dobro, nisam učio da kuvam, ne kažem, ali moraš se snađeš bre čoveče, nemaš nikog, snalazi se. To je to, vidi, ali ovako, najlakše i najbolje je kad te baci negde, pa izvoli, mi će da vidimo uvek bilo. Šta znaš i od čega si. Tako je, uvek bilo. Tako da nije bilo lako, ali mislim da me i ta karijera kako god bila ovaj, očvrsnula, znaš za te stvari. Tako da to ti je Kapiram da je Banja Luka onako već malo lakše legla. Ali Banja Luka kao Banja Luka, znaš da je to super je grad, za život je lagano, ono, i da igraš košarku je super, mada je to tamo, kad bi ti pričao, da se vratimo na prvu temu, para, financije i tako dalje, gde druže, dobiješ, ono, dobiješ 30% plate, pa kaže, dođem ti, pa sledeći ponedeljak, pa naredni mesec, pa ti ovaj budžet, grad, ali znaš, ovi tamo ko dobije izbore i ono, brate, pola ugovora, prva godina pola ugovora. I ti šta ćeš? Oni ti preko leta kao daju nešto, ali dostaneš. Dostaneš sledeći godin. A i dalje kasnim? A i dalje ti kasni. Ali ja dam ti sad kao, znaš, 50% od duga, ali dostaneš. On te uslovi da ostaneš, da ti da 50%, brate. Ali ja sam to morao da prolazim, bio sam na tom nivou i ja kažem, okej, okay, onda ja ostanem još jednu godinu. Ono ne meni dalje, paka. I onda kao malo rezultat, malo sam se probio, onda mi malo više plate, pa onda, znaš, pa onda opet, aj dođem ti, ali moramo treću sezonu, da ja i treću, znaš, i tako. Da. Jaj, muko. Cirkus. I ali dođeš je... sad, ono, pričaš o Mađarskoj da je država garantuje da. I da nemaš šanse da te zajebe neko za lovu, da znaš ono što si zaradio da je tvoje. Da i Mile, kad pričaš pravim, govorim, pravim Mađarima, Rumunima i tako dalje. Ti nešto kažeš, da, kao pare su na vreme, oni te gledaju kao šta, pare su na vreme. Kako misliš pare? Ko šta? Pa ti kao, pa dobiješ kao sve prvo. On je kao, pa šta?
ne znaju, ne razumiju ljudi šta je to. To kašnjenje, to dođem ti, to ne kontaju, znaš. To je cirkus. To je. A nisi imao ovo izbacivanje iz stana i to zbog neplaćanja? Nisam imao izbacivanje, ali evo, kad pričaš o Bosni, imao sam situaciju, igram za Bosnu, ABA liga, i brate, nešto proti CDV-te, teška povreda, i ja na pauzi. U gipsu sam, znaš, pukla mi neka kost. I ono, pare kasne, klasika Sarajevo, znaš kako je tu uvijek bilo, Vlada bio trener Vukojičić, on je već otišao i tako dalje, i sad problemi su i mi igramo sa Zvezdom u Beogradu i kao dole smo u Interkontinentalu, ja dolazim sa sve štakama i zovu me ovi iz kluba i kao duži smo ti već 3-4 plate, daš povređi se kao kod te šiša, znaš, ali kao donećemo ti jednu. I brate, ja ono, pokojni Ćale me vozi, mi tamo, igrači, viđamo se, svi sedimo u hodniku i sa stiže u tom momentu direktor kluba i brate, ide po hodniku, ono mi kao, tebi plata, vidimo on kao je, tebi sam prebacio na račun, nebitno, i dolazi do mene, ja ono zadnji, znaš, ono štakam, ono, ja ustajem, kao dobar dan, on kao desi, sad ja ono dobar dan, ali čekam. I on kao, jao, i kao, znaš šta je bilo, kao, povređen si, mora sam platim kirije da ne izbaci ovaj drugi stan, znaš, a ti nisi u Sarajevu. Kao pa da ih ispoštujem, tebi ću sledeći mesec. Tako da se sećam da ne je bilo izbacivanje iz stana, jedna mi je moja plata otišla na te stvari. Da, ali ja sam nekako bio naviknut na to. Kako god da zvuči stvarno tužno, ali ja sam bio naviknut. I to je to, ali bilo mi je drago, učinio sam za ekipu, znaš, nisu izbacili momke iz stana. To, učinio sam dobro delo. Pakao. Havari. Kad spominješ Bosnu, bre, načuo sam neku anegdotu, pa ti sad mi je potvrdi, ali to je istina. Bila neka onako lumperajka, pa je tu bilo nekih povređenih, polupanih, pa nisu mogli da igraju. To u tvom mandatu bilo? Govoriš u Sarajevskoj Bosni? Da, Sarajevskoj Bosni. Nije, to je bio mandat pre. To je mandat bilo pre mene. A mada u tom Bosni tamo je svašta bilo generalno. To je... Što nije bilo, nije pet igrača igralo, što je bilo, potukli se u kafani. Pa da, to je bilo pre mene. Koliko ja znam, to je bilo pre mene, ali u mom mandatu nije. U mom je bilo isto svašta, ali to nije. Pa dobro, to je zanimljiva jedna sredina. Pare nisu na vreme. Ma ne bi vero. Pare nisu na vreme. Uslovi. Dolaziš, u tom momentu igraš u Z3. Vidi, nebitno da li ti dolazi Partizan sa Duletom koji je tada otišao na Final Four Euroleague ili ti dolazi Čapljina. Totalno je nebitno. Ovi domaći ti, znači ono, da ti sad ne kažem šta, razumeš. Mi imali smo situaciju, mislim da je Cibona, igramo i Zimić, centar, ja nemam Zimić, ne da se sećaš, šutira tipa penal, kući igram, i maši i iz publike kreće ono, znaš, da bok ti, ovo, ono, i dečko dobija sledeći penal da šutne, ne bi ni gledao, i na tribine da roka da se bije. Ma zajeba se. Da. To su takve sredine, to je to ludački bilo. To je pre bilo, sad se valjda malo kultivisalo, ne znam. Već sam napolje malo duže, pa svašta je bilo tamo. Svašta. Haos. Da. O, majko, bila. Daj neku anegdotu iz Banja Luke, molim te. Da imaš nešto da ti je ostalo zanimljivo? Mislim, ima sad tu svega, ali nešto se setim. Bez kafanskih tuča, bez... Znaš kako, Banja Luka top, a top grad, i sad ima jedna, baš priča, igramo bitnu utakmicu protiv, mislim da je bilo polufinale, igramo protiv Bosne, Sarajevske. I znaš, sa mnom igrao je jedan centar, Novak Popović, ne znam da li ga znaš, nebitno. Isto Crnogorac, znaš, Crnogorci uvijek imaju taj šarm, ono, da se sezaju, i bili su, oni bio je Ranjo Velimirović, kog smo pominjali, i sad ceo dan Banja Luka, sunce, vrba, znaš, ono, devojke, ludilo, šetnje. I njih dvojica ostanu ceo dan da sede i da piju kafu. To se seća kao juče. I sede na tom vrba su sunce i peča ovako po crveno. Kao ti, da. I ja kao neki onako naloženi klinac koji igra, ja im kažem, možda mi date kola, ja idem kući, ja bi došao na utakmicu da odmorim i to sve, znaš, vi kako god, nebitno. I dođemo u Borik i Mile, on izlaze na zagrevanju, je Ranko, ono, svakako je onako ima ten, takav crn, kao da je bio na moru 10 dana, a ovaj Popović, kako onako ima ćelav, on je sav crven, znači, bukvalno. I mi, zagrevanje, nebitno, i prvi napad crta, bio nam je trener Miško Pejić, crta napad, i seća se kao Popović, dole lopta, znaš ono kako već ide, i mi dole lopta, i ovaj Popović uzme loptu i samo čovjek padne, samo se prevrne, ali prevrne se, znaš ono, čovjek padne, ovaj igra i padne.
Ja prilazim, ako da mu nije nešto, znaš, šta se desilo. Ja bojem Popoviću, čoče, si dobro, on kao, brate, Vrbas mi protiče ovuda, kaže, sedeli su do pet, pola, šest, pili kafu na suncu, razumiješ, govori, kaže, Vrbas mi protiče, izmena, napolje, znači, imao si igrače koji sede po ceo dan tamo u Banja Luci, onoj Gospodskoj i na Vrbasu piju kafe i uživaju i košarka, ono, i ne utakmice. Ma da, da, tako da Banja Luka, ne nekih, ono, velikih fora, ali bilo je. Vrbas mi. Da. Vrbas mi protiče ovuda, kaže, sad će se... O, majko, Vilađe, da. Kakvi su to carevi. Ali dobro, vidiš, to je isto... Da, ali bi... Neki, što pamtiš, to je isto zanimljiva da. Priča. Da. Haos. Više je bilo sa trenerima ovim posle, ono... Koje si, ti zapravo uhvatio tamo? Si uhvatio i Gašića? Ne, u Tuzlu sam došao baš mandat nakon Gašića. Gašić je otišao. A u Banja Luci ne, u Banja Luci su mi ono bili taj isto to je Gašić je bio pre. Meni su bili Drago Karalić, ne znam, Miško Pejić, Nik, Slobodan Nikolić. Šta ima tih zanimljivih anegdota s trenerima? Pa mislim, sad, generalno ima najjače da. Anegdote su mi bile uvek trenerske, ne može, Đura je. A dobro, to je, vidi, to je priča iz Irana, tek sledi. Mislim, to je anegdote da ćemo, koje god da ispričam, meni će uvek doći na to da Đurine su najjače. To ćemo sačekati, sad ćemo još malo da stignemo do toga. Rekao si, Tuzla je onako košarkaška sredina. Kako nije? To bi bila najbolja, verovatno, sezona, kraj. Najbolja sezona možda u karijeri. U Tuzli, Mejdan, igrali smo pre 4000 ljudi non stop. Puna, kao oko je bilo. Bilo je fantastično ono, te godine na korak do ABA 1. U sezoni u Tuzli, ja sam u toku sezone bio u Beogradu, ono, trebao sam u Zvezdu, Malina je bio povređen. Mislim da je Malina slomio nos, ako se sećam, i trebao je da odsustvuje. Neko im je još Bejli, ali neko im je bio povređen. I generalno Nedović igrao na jedan i Bjelica i Pešić, koji je već doveo Kikanovića i Minju Miloševića. Je isto, ono, na istu adresu Tuzla, ja sam bio MVP tad lige, ja sam došao ovde, bio sam ovde i pred registraciju opet klubovi obeštećenje, nisu se dogovorili, nemam pojma, i ovaj, ostao sam u Tuzli do kraja sezone. Kako malo fali da ti se karijera pa da, okrene. Da, uvek je to nekad, uvek ja vraćam film za to, ali što da radim, ne želim, vratno će mi se vratiti na ovaj trenerski posao. Pa vidi. Što bi se rekla, ako si zaslužio, vratit će se. Da, ako si zaslužio, vratit će se. Ja sigurno u tom momentu i kažem, negde nešto nisam zaslužio, pa mi se nije dalo da preskočim taj neki korak. Tako da sam ostao u Tuzli isto, super je bila sezona, posle toga Bosna, Sarajevo, ABA 1, sa ovim izletima pare za ovaj, sa stanarine i tako dalje. Majko, milo, sunce. Tako, jedva opstanak izboren sa Zvezdom kući, zadnje kolo. Ovo što me zanima, Tuzla ima ona... Slana jezera. Jeste. Si bio ti kada je to gotovo tamo isti? Što bi se rekao, jesi ti to konzumirao? Pa jesam. Išao sam par puta i znaš kako to ozbiljno izgleda. Prolazio sam sad skoro pre... prošle godine su nešto... Ideš ono magistralom i ono tu. Da. Nisam ulazio, video sam, pričaju svi o tome da je lepo sređeno. Lepo. Ali mislim, sa decom više da odeš, to je dosta ono, i plitko i to, mislim, možeš ti kao da preplivaš. Oseti se ta ovaj, slana voda, fino je, onako ima dosta ljudi. Nije za, ovaj, za baciti. Kad prolaziš, ono, svrati. Dobro, ja sam bio par puta, stvarno, to su okej sredio. Dobro, ti si duže i proveo tamo i imao si vremena da se, što bi se reklo, ja sam u dva mandata bio, posle sam se ja ponovo vratio Tuzlu, da. Pa dobro, znači da se svidelo i Tuzla kao grad i ljudi jest, imam baš dobro, imam bliski prijatelje i dan danas onako se družimo i posećujemo, tako da da. Tuzla, super. Svaka čast. Volim Tuzlu, znaš, najviše zato što Tuzla je, kako se to kaže, ono, tamo je totalno nebitno. Srbin, Hrvat, Musliman, ovo, ono, tamo totalno nebitno, tamo se svi druže, svi su zajedno i to je baš onako, to mi ispunjava. Dobra raja. Dobra raja, možda i najbolja raja tamo, znaš, tu nema previše tih nekih podela i to što je, nažalost, i dan danas postoji, tamo je super, što se toga tiče. Svaka čast. Da. Bravo, Tuzlaci. Pozdrav, imam ljude iz Tuzle koji gledaju. Veliki pozdrav za sve Tuzlake koji su uz kanal, koji prate. Svaka čast, hvala vam. Znači, pozdravljava se izla. Pozdrav ljude u Tuzle. Pozdravljamo. Kadar. Miksa može kadar na zlaju da pozdravi ljude u Tuzli. Mašimo. Šalim se, svakako ovaj veliki pozdrav za Tuzlu, moj rodni kraj. Ali zapravo ja u Tuzle
Što isto kao što si rođen u Zrenjaninu, tako sam ja rođen. To nam je bila, ti... to nam je bila najbliža porodilište, tako da, da, tu smo. Da. Ali... Mislim, Tuzla je meni ono, baš u, u dobrom sećanju, u lepom sećanju i volim. Ajmo na Iran. O, brat, Iran je. Ti si, čekaj ovako, ti si tamo u dva navrata isto bio, ili više? Tri sezone. Tri sezone. I kao asistent reprezentacije. Četiri put. Znači, to ćemo isto za, do repke, imamo i vamo jednu i repku tako i je, drugu. Znači, to ćemo da, u... da, kao igrač u tri navrata, da. Hajde malo nam dočaraj ovaj, kako to sve izgleda tamo. Mislim, prvi utisak kad si otišao, pa posle malo kad si ušao u fazon, kako to izgleda. Ajde, vidi, prvi utisak, znači, mislim da... Pretpostavljam, išao si na bosanski pasoš. Da se uvek... da. Pazi, prvi utisak desi se to da iz ABA lige ne nađem dobar klub, iz ABA 1. I budem, normalno, što ono, čekaš Miška da, da te Miško cimne ti kaže, to je to, međutim, ništa. I sad ja čekalica, čekalica, i ja opet, uvek dobri stari borac Banja Luka na otvoren jugo. I ja tamo, znaš, peglam i Miško mi kaže, bit će to sve okej, okay, znaš, naći ćemo mi klub, igraćeš za taj novac za koji smo dogovorili, zaslužuješ i tako dalje. I stiže poziv neki novembar. I ovaj, kaže Iran. Rako, šta Iran? Ja, brate, prvi put čujem za Iran. Čuo sam kad sam nešto učio u školi. Iran, košarka, Vlade Đurović. Znaš, Vlade Đurović. Kaj, to mi je interesantno, ali gde Iran je? I okej, okay, šta ću ja, prihvataš, nema tu, ne pitaš se, znaš. Đura me možda jednom nazvao, Đura onako dosta, dosta precizan. Kaže mi, mali to, to je to, imao sam te, te, tebe sam izabrao i aj, čujemo se. Dođi, ako ćeš, ako nećeš, vidimo se. Saznam da ide i Mišanović. I, ovaj, i sad znaš, ono, priprema Iran, čitaš nešto na internetu, tražiš, ništa ti nije jasno, ni po tim slikama, ni, ni kako sad to sve. I stižem u Iran, slećemo prvo, mislim, prvo te scene sa Đurom, to, to ću ti poslije spričati, ali mi smo generalno u klubu, grad se zove Kašan, koji je najreligiozniji grad Iran. Gde ja i dalje ne shvatam ta, kako to, to sad najreligiozniji. I sad stameni ja u kolima, znaš, ono, taksisti, oni njihovi u Iranu, kako to ide, vozimo se od Teherana, to Kašan, autoput, neki 200 km, ništa, pustinja, samo ideš, pustinja, nema ništa. I Mile, ulazimo u grad, kao, evo, kao juče se sećam, to je neki praznik, ozbiljan praznik neki, njihov. I mi ovako idemo ulicom i, brate, s jedne strane muškarci, a sa druge strane žene koje su totalno prekrivene, ali kao ninja, ne vidiš ništa. Muškarci ovamo idu i non stop se udaraju sa nekim. Aj, da, da, da. Znaš o čemu te pričam? Pazi, to je prvi moj, prvo nešto što sam video u Iranu, sam video kako se ovi udaraju po leđima, i ono, pola njih ide tu nešto krvo i bosi. Tako i... je, da. Mislim, imaš i te koji se onako čisto malo... Ovaj... E, ali ovi su se rokali baš. Ali ovi se cepaju, baš se cepaju, iskidaju leđa. Tako da. Je, kidaju leđa, onako, ono, to malo i krvi. Neko ono... samo kažnjavanje, ne, ne mogu tako to da, je, da, da. Tako je, to, to, to. I mi ulazimo, a Đura, znaš, Đura sedi isto napred i ništa, Đura, ono šmeker, kao, kao momci, vidite, kao danas ove... Ovaj... Danas se slavi, danas će biti jedan lep dan i kao, bit će sve okej, okay. Malo šmekira, znaš, brate, a Mišanović i ja, brate... Prebledali? Pa šta prebledali, ono, ja i ono, spustio glavu dole i već sad sam pogubljen, te, noš, ono, ne znam gde sam, pogledam u Miška, Miškom sam gleda gore, ovako. On ne smije ni da gleda levo desno, samo gleda gore, ovako. Znaš, onaj vozi, onaj taksi, kroz grad, 120, on, znaš da oni kako voze i to, muzika, ona njihova, pa kao. To znači, prvi ulazak u taj Kašan je bio show. I onda posle, ono, znaš, živiš u kući sa, sa 16 muškaraca, ne sme da uđe žensko u kuću, svi smo smešteni u kući, kao igramo za neku lovu ozbiljno, ali, brate, mi živimo u kući na sprat, gde je, ne znam, 10-12 Iranaca dole, a na spratu su stranci, kao Mišanović i ja i ovaj neki pomoćni trener, i posle je došao treći stranac, mi kao imamo sobu, kao imaš sobu svoju. Dole njih 12, kuvari, na, ono, muškarci. Kenjera zajednička. Sve, brate. Dobre, ne, ne, imali smo Mišanović, ja smo imali toalet. Opa, da, brate, bez čučaca. Luksus. Imali smo ono, WC šolju, sve normalno. Kao, sve normalno. Tako, sve, mislim, naš, nerealno, nerealno. Ja, pa taj prvi utisak haos i baš je bilo ovaj... A Đura posebno, a? Ma, Đura je legenda, Đura. Đura, znaš kako mene Đura uveo u Iran? Ja Đuru nisam ni znao. Puno i prvi sastanak u Teheranu, to je sad pre odlaska u taj Kašan, to vraćam se na
prvi sastanak sa Đurom, mi u hotelu i Đura, ono, šmeker, sve, znaš, ono, brojanica vrti, uprava tu, mi na večeru, seli, malo neprijatna situacija, znaš, oni sad, mi stranci, ovi komentarišu, vidi ga Mišanu iz 2.20, znaš, koliko je Miški, kao velik, super, kao ovaj mali, kao ko je ovaj, znaš, a ja isto, znaš, nisam imao neku karijeru. I Đura, Đura šmekera da se napravi, znaš, ono, ako me gleda, gleda, kao imaš devojku? Imam. Imaš, a? Duga veza, Jarko, duga, stabilna. Jarko, stabilna. Jo, kao sranje, znaš, kao ovaj ozbiljan. Kao, možda ustaneš? A mi ono svi sedimo, majke mi. Ja gledam, kako mi, ajde ustani, kao. I sad ja, znaš, ono, ustanem, sad ne ustajem. Jebota, ovaj manji od čovića, brate. Koga sam ja doveo, kao, a kao sedi u redu. Znaš, tako me uveo. Ja onako gledam, kao, jebote, šta će biti ovde da me ovaj ne otpusti? I gledam, kao, je, manji od čovića, kao, šta je ovo? Međutim, posle da ne duži, posle smo Đure i ja postali jako bliski, isto jedno najboljih sezona, košarkaški, igrao sam kao sad kod njega, bilo mi je top, pomogao mi je posle i da dovedem moju ženu sadašnju, ovaj, on se predstavio kao njen ujak i papire sređivao i ona je bila kod njega u stanu, pošto ne može da bude sa mnom u toj kući, koliko je religiozan taj grad, i ovaj, Đura mi onako baš učinio puno i ono, car je bio i njegova žena isto ta dolazila i one su bile prve žene koje su ušle u halu, zamisli to. Prve žene koje su ušle u istoriji na, u halu na utakmicu košarkašku su bili Slavica Đurina žena i moja Ana. Znaš kako ih uvode? Uvode ih, brate, kao da je ono osuđenici i onda njih dve ovako idu, oni iza njih, ono gori hala i kao neki polu, nije to kavez, ali ne mogu sada da ti opišem, ograđeno i njih dve tu sede same i ono kao gledaju, znaš, nema, kao žene, ne smije na utakmicu, znaš. Kako havarija? Havarija, pa kao, baš zeznut. A to je taj Kašan, to je taj takav religiozan grad i mislim, ja sam preživao, kažem ti, ono, bio je Đura sa stamenim. Kako si zao zapravo ti ovaj, sa Đurom sezona tamo prve? Ta sezona. Samo ta? Ta sezona, ta. Žao mi što je bilo još, iskreno. Iskreno mi je žao. Vidi, poznajući Đuru, to je uvijek neka ovaj, šega za jebancija, komedija. Hoćeš podeliš ovaj sastanak sa predsednikom iz slučionice? To je za play-off, o, da, tako? Play-off. To je najbitniji moment sezone. I znaš, onako malo osjetiš već neki pritisak, nebitno, i sad igramo proti te ekipe, ta ekipa se zvala Gom, verovo ili ne, mi najreligiozniji grad, ovi drugi najreligiozniji grad, znači ima ta neko rivalstvo i blizu smo. I spremamo se i sad ono, ovaj, igra se to neko četvrt finale, ali ako mi dobijemo, generalno automatski smo ušli u tu neku azijsku ligu, šampionatost igrao, već, jel tako. I veliki ulog, znaš, ali ovaj, sastanak, dolazi uprava, dolaze ta dva, šta li su, nemam pojma, šejika, nemam pojma, šta li su tamo, nije ni bitno, koji daju lovu i to sve, i Đura tu s njima i sad to mora da se napravi sve zvanično, i Đura priča kao momci, u teškoj smo situaciji, znaš, šmekerska priča, oni su bolji, imaju više para i ovo i ono, i znaš, i krećemo i kao, ali ajde kao da pričamo košarkaški. E, vidite, momci, mi imamo Zlaju, Zlaja u ovom momentu, okej, okay, ono, igraš možda najbolju, sigurno igraš najbolju košarku u karijeri, ali oni imaju Amerikanca ovog, Ricardo Marša i to, mislim, generalno, bolji. Znači, oni su prednosti. Marš je bolji od Zlaja. Zlaja je super momak. I sve na engleskom, znaš. Super i meni kao super si, ali bolji, brat. Ja kao, ok, brat. Kao Mišanović, nije neka sezona, stameni, slabo igraš, znaš, ovo, ono, oni imaju ovog nekog Amerikanca, stvarno bio brutalna neki petica, ne sjećam se koji je. Stameni ti, ono, kao malo si upadu form, ja te tu sakrivam, ali momci, kao ovi imaju najbolju peticu, najbolji su, bre, nema tu, ono, jači su od nas, znaš. Vi, ranci, vi ste super. To on već spušta loptu, onako, znaš, vi ste super, vi radite posao, vi imamo ova četiri reprezentativca, oni imaju četiri reprezentativca, vi ste, dobro odgovarate, ovaj, kao fizički, ovaj, generalno tu smo izjednačeni, znači šta? Oni su tako bolji, i mi sad svi kao, daj ove gazde, kao da, i on kao, ne, kao, vi imate mene, ja ću da napravim razliku. Je li vam jasno? I ove gazde kao, yes, coach, yes, verovat ili ne, dve utakmice guste, na ono, zadnja dva šuta, 2-0, mi cap dalje, Đura.
brojanica gazdama, kao sam vam rekao. Da, jeste videli. Ali dobro, je. Ja sam čovjek koji pravi prevaru. Čovjek je kao, vi imate mene. Znaš, kad je rekao to, ja ono, ne sad se nasmijem, umire kao da li je realno. Ali, brate, upravo je čovjek bio, pogodio. Pogodio, nema šta. Ja uvek se toga sećam i svaka mu čast. Sigurno coach sa možda najvećim samopouzdanjem koji sam ja vidio. Ali ne znam, to nema to kod njega. To je, to ono. Staću, znaš, on, igramo s nekim, nemamo rešenja nikako, on, ma, staćemo im u zonu, bre, neće ništa ubaciti, verujte vi meni, kao, samo da promaše prve dve, mi zona, ovi prve dve, mi dobijem, sam ti rekao, bre, samo verujte. Samo da, ali kad se izgubi, viš, a ne može do tebe, ja sve to lepo i ti zasereš. Znaš, kako ono igramo, dobijemo 3-4, kao, viš, mali zlaja, kao, kako sam ga namistio, brate, nikoga nije znao, ono, kao, okej, okay, aba liga, ali ja ga namistio, trpa tu po 30, znaš, i sad mi dobijemo, izgubimo neke dve, daj bre, mislim, malog Zlaju sam doveo, pa nema se očekujete da ću mi je dobio, znaš, uvijek imamo te, ali je šmekir, car, ono, bilo je top sa Đurom. Ali to sad kad pričaš kako on poredi ove prednosti i mane, to je ta priča, to je legend, ta priča za čionice. Ovo je bolji, ili onako, možeš ti daš dva pojena, znaš, ti dva pojena i onda on sabere, napravi neku računicu tamo od koliko nam pojena treba za pobedu i kao, to je to. Sve, ta, sve te brojke, dva, da. Ovaj, da. Ovaj da, 25, ovaj 18, 12, i evo, tu smo mi bolji za par koševa i to je Bog, to, tako je. I samo brojanica, ono, brojanica i non-stop vrti i samo, bit će dobro. Šmekjer, jedan veliki šmekjer od koga sam iskreno naučio dosta, ovaj, i za život i ovako za basket. Legend, super. Pa vidi, od njega stvarno možeš naučiš svašta nešto. Da. Mislim, pa dan danas kad se pojavi, kad ga gledaš, on govori neke stvari, ti on kao daj čovječe šta pre, ali ima to smisla. Ima, samo što on to na svoj način, on tako to dosta je, direktno, da. Znaš. Malo je. Imamo ovde neke priče za Iran, za dolazak tamo, za... Dvojica su čak pričala da su sleteli direktno na utakmicu. Pa lova. Pa si imao ti te situacije da uzmeš lovu? Da, imao sam sa lovom, na primjer, situacije. To je moj drugi mandat, ali igram u Abadanu sam bio. To je Naft Abadan. Isto dobar klub, znaš ono. I oni su plaćali debelo, ali tako? Debelo su plaćali. I sad moj drugi mandat tam... To ne postoji više, ali tako? Ugasili su? Ne, igri. Ne, Petrošimi ne igra. A, Petrošimi. Imao si Petrošimi i Naft Abadan. Mi smo igrali finale te godine, baš to ti je bio ozbiljan, ozbiljna finale. I sad mi smo u Abadanu i sad znaš ono, brate, Abadan, rafinerija, ljudi, milioneri, sa kojeg pare potpišeš njime, to smešno. E, međutim, igramo mi i nakon mesec dana, ništa kao lova, znaš. Ja ono, Miška, koga sam zvrko, šta se dešava, kao Iranci, kao bit će sve okej, znaš. Sad ono, prolazi jedno mesec i po, i dalje ništa. Oni mi kao daju ono, znaš ono, kao pocket money, ono, daje ti $200 i kao aj ti, kao plata će bude posle. I sad dolazi kraj drugog meseca, sećam se, i ja ono, nisam napravio ni jedan problem, ali odlučim da reagujem, sam. I kažem im, reko, vidite ljudi, ono, da li je to 20% ugovora, da li dve plate, šta god, nemoj staći se setira, kako mi ovo ne date, ja ne igram. Frk. Kako misliš ne igraš? Ako ne igram, ja po ugovoru imam pravo. Znaš. Sad znam ja da ja u Iranu šta god uradim, preće oni mene da preveslaju ili kako god, ali morao sam da reagujem. I brate, stvarno, seća se situacija, pre podne, mi igramo u 4, se igra obična utakmica, u 12 dolazi neki tamo iz kluba i ja mu kažem, to je to, kao ne igramo, ne idem ni u šutarski trening, pošto to nisam dobio novac, ne znam šta će da bude, možda me menjaju, nemam pojma, znaš, ono, imaš te razne ove sumnje kao igrač. Ja kažem, ne, kao ide sa mnom. I ovako izlazimo, i ulazimo u neku, ja ne znam, neka prodavnica, šta li je, kao neki market ne bi. I žena tu sa njim, i papirna kesa, cap, sad ti ne kažem koliko, ali jedno, 70% ugora u kešu. Evo. Ja kažem, šta je to? Pa, hoće da igraš? Ja kažem, pođu. Evo ti. I, ne, i sad ja otvaram, ono, brate, prvi put vidio tu lovu.
šta sad, gde? Gde ću sad? Gde ću sad, zovem prevodioca, šta da radim? Kažu, samo ispod kreveta, kao digni onu, pošto u hotelu živimo, kao digni onu ispod kreveta, kao čoveče Boži, da šaljem ove pare, ma kako slanje, kao ne, to nosiš fizički. Tako da iskreno ti budem, držao sam dosta ispod onog dušeka. Stvarno, posle se... Čekaj, ne, nije ono zaključavanje dupla, brava, reza, nema, sve. Pa nema to. Šta ćeš ti u hotelu, bre, da... Ne, ti si u hotelu, uđe ona sobarica, nemaš pojma. Ali opet znam da je rano, ne smije kuće da ti ukradu, da seku ruke. Tako da, pa ozbiljno, tako da sam držao pare čak i ispod, znate, pa stvarno. Olakšavajući okolnost, neće niko da ukrade, osjeća mu ruku. Pa ne možeš da veriš. Cirkus. A pazi, tu su ovi Ameri su dolazili i debelo naplaćivali te kratke boravke. Kako nisu mile, kakih igrača. Ko je bio pored tebe od tih? Pa, na primjer, one godine finale bio Edgar Sosa i to Juan Dean. Ono, Edgar Sosa već bio tipa u tom momentu, ja mislim da je bio dalje, bilo između Atlante i ne znam koga, Edgar Sosa dolazi u Petrošimi, ono, čujem da su mu dali lupa za tih mesec dana nešto 200 soma da odigra. Ili ta Juan Dean dolazi, isto bio NBA, pa kao Ortez, nije Ortez, on dolazi isto u taj Petrošimi, što si pominjao da igram playoff, znaš, ovamo kao zlaje. Da. Ali sam, meni je odgovaralo, znaš, meni je bilo super, ja sam igrao toliko dobro tamo da je ono, da mi je bilo top, znaš. Bilo bre NBA igrača, pa sećaš se Kambale? Kako da ne? Vrate, igramo protiv Kambale i sećam se kao juče Đura nas vodi, to je Mahram. I mi igramo, Mahram, da. Igramo protiv Mahrama u Teheranu. I tu utakmicu ja dajem 40. 40, ono, ja mislim nisam promašio šut, ne bit. I Kambala dolazi kao, brate, kao, gde si ti igrao ovo, ono, znaš, ja onako gledam, u Bosni. Ja sam bio Bosnijom kao Bosna, kao šta Bosna? Bosan. Da nije Bosna, nije, brate, Bosna, rekao Bosna. A, okej, okay, pa me gleda, kao. Stvarno sam tamo igrao kao da sam, protiv tih NBA igrača sam igrao baš lagano, znaš, ali vjerojatno mi je nešto, ono, Đura mi, bro, odgovarao, Đura me namestio, što bi rekao, Đura, ja ga namestio. Namestio je, čovjek, bilo NBA igrača, bilo je, postaje Varda, bio seća su Mahram, ono, bili su bre igrači, ozbiljni, taj Iran, to je... Vidi, kratka ekskurzija, ovo je lepo plaćeno i... Da. Posle, na tebi je samo da izneseš lovu iz... Jeste, a kako smo iznosili to? Papiri, ko, gde, šta, knjige, ma pakuju laptop, znaš... Ne smiješ da odeš u tu banku, menjačicu, ne znaš da će da pošalju, gde će da pošalju. Ma, svašta. Ali prolazilo. Ako ne, ti kažem da smo teli Đuri tepihe da nosimo, onda, mislim, ono, kad bi ti to pričao. Persijski. Pa da, Đura kupi persijski i kažu, možete ponesete. Ma da, Đuro, čoveče, ne znam gde ću sparano sve, mu ponesete tepihe. Pa daj, nema me zezaš, bre. Razumeš, ma cirkus. Čekaj, doneli ste na kraj? Jesmo, jedno stamini. Ko ti, Miški? Miški i ja smo nosili, da. Znači, Miški, jedemo aerodrom, sad zamisli Teheran aerodrom, Miški, ja nosimo tepih, ovaj 2,21 metara, 80, Đura poslao za Slavicu tepih i mi idemo i gledaju, kao što mi kao basket, kao basket, kao šta tepih, što? Čekaj, ste bar urolali lobu u tepihe, da bude pa lakše. Pa nismo u tepih, ali mogli smo lagano, da, pa, ma to je cilj, misli, šta je bilo to i rano. A, brate, vladno ste šverceri persijskih tepiha. Što je donosili tepihe, ma cirkus, bre, cirkus. Brate, viš, ovo mi je dobro za naslov emisije, švercer persijskih tepiha. Znači, niko znati o kome se radi. Da, kao šta, o čemu moj prič. Ne, Iran je stvarno kakvih scena bilo. A pazi, imao sam i zeznuti situacije. Ne znam sad da ne dužim, ali imao sam jednu to priču. Znači, dolazim, to je treća sezona, dolazim isti taj Abadan, znači produžujem ugovor, ja im kažem sve okej, okay, dajte mi veću lovu, koja je već bila velika, ali mora Ana da bude tu moja žena. To je uslov da ja ostanem. Oni kažu okej. Okay. Što je jako teško se sredi. I oni srede sve, Ana je sa mnom, dolazi drugi stranac, Mare, Ivan Maraš. Dolazi sa mnom. I Mare isto igrao za neki brutalan ugovor. Međutim, Mare je nešto nezadovoljan, on odlazi, dovode nekog, mesto njega, nekog Amera, a ovo ono, meni ne leži, neki Ryan Richards, meni ne leži, i ovo ono, ja uđem u neko nezadovoljstvo, i ja kažem, ja ću da idem. I oni kažu, ne može. Dali su mi lovu na vreme. Ja kažem, ljudi, moram da idem. Kao što ideš, ja kažem, imam problem, što žena, trudnoća, nešto. Nisam ni smislio, dosta istinito, ali kažem, ja moram da idem. I to Iranci jako vređa. Ako oni tebi na vreme plate, ti kao nešto si nezadovoljan. Da. I ja kažem, ja ću da idem, evo, koliko sam odradio, nemam pojma, ova tri meseca, samo mi dajte još te neke pare. I oni kao, važi. I kao, ajde, pustit ćemo te, vidiš. I mi se pakujemo
I ovaj, stiže meni ta lova koju su trebali da mi daju, kad ja gledam ono, do, ono par hiljada manje. Ja kažem, što je sad to tako? Kažem, tako je, kao to je to. E ja kažem, ok. Ali, kažu, moraš da potpišeš da si dobio sve pare. A već sam se čuo s agentima i kao, znaš, ono, tražit ćemo, tužit ćemo i tako dalje, nije mali novac. I ja ne. Ana i ja se spakujemo, već sam tad znao kako da dođem do taksija, kako da odem na aerodrom. I Mile ja na jedan aerodrom, let, slećem u Teheran, pomažu mi neki moji drugari, kako da dođem na aerodrom, žena i ja, pazi, dva ujutru, i mi u Teheran, cap, čekaju me iz Abadana, koji je udaljen 1500 km. Čekaju me s papirima, potpiši da si sve pare dobio. Ja kažem, znam, ali dali ste mi preko 10.000 manje. Potpiši, inače nema leta. Brate, moja sadašnja žena sedi na koferu, plače, ono, kaže, ne, ne mogu više. Ja gledam u njih, gledam neke ljude sa strane, ono, gledaju, majke, mi istinita priča. Ja rekao, znam, brate, ali niste mi dali, potpiši. I stoji ispred onog gde ideš ono u kontrolu. Da, da. Ja tad potpisujem, papir, beli papir, običan beli papir, ne pomoš što. Da. U desnom donjem ćošku potpiši. Samo potpiše beli papir, ne, ja potpisujem da me pusti da prođem. Tako da, koliko god su velikodušni, toliko su i, znaš, pa dobro, vidi da. Zaznuti. Ima, ima ta strana lica. Tako da bila i ta strana, da, Irana isto. Ovaj. Wow. Ali dobro. Nema veze. Ajde, ja sam imao neke tamo čudne situacije, ali... Čekaj, ti si mahram ili... Mahram, da, da, to je nešto bilo bez veze. I... Nije baš tako kao tvoje, ali... U stvari jesam, ja sam potpisao da nešto da... Kao dobio si, ja nisi dobio. Da, ali meni su uzeli pasoš, znaš. Pasoš su mi uzeli i onda je... I onda je bilo, vidi... Tako je, uzimaju pasoše da. Kad dođeš, jeste. Ali kako I sam, ja ne znam kako bilo sam... Da, da. U fazonu, dok ne potpišeš, nema pasoša. Nema pasoša. Na, nazad, znaš. Tako da je, malo je to sve. Da. I lepo, možda bude lepo i veselo, možda bude... Slažem se, slažem se. Možda bude malo i ovaj... Zavisno. Nepristojno, da. Evo vidiš, te su bile koliko, dve godine, dobro, treća je ta... Top, malo da. Ta treća da je zagustila. Da. Bez veze. A, tamo si, ja i kažem, sreo te neke vrhunske igrače, možeš izabereš jednog onog da je bio baš zajeban za čuvanje? U Iranu. A bilo gde, ajde, kapiram da su tamo najbolje dolazili, u stvari najskuplji. Hm. Kroz karijeru, ko je bio... O, dobro, kroz karijeru, iskreno ti kažem, u ono vreme ABA lige su meni najbolji igrači bili. Meni je najteže tad bilo i ostao mi onako zapečaćen ovaj mali Bome Caleb u tom momentu kad bio Partizan. Znači, ne, ja ne znam, nisi imao rešenje, iskreno. Nisi imao rešenje, seća se da me čak i Vlada Vukojičić spremao na sve moguće varijante, ali ne. Meni je Bome Caleb jedan od igrača koji je možda bio najteže za čuvanje i... Dobro, on je bio kamenac, samo ga pustiš. Pa jeste, ali Mile, malo mu se skloniš kad se zaleti, druži. Dobro, to, kad to, zaleti, taj kontakt njegov, kad on nasloni se na tebe, Bome Caleb po meni je NBA igrač, samo što i ajde proveo najviše u Evropi. Drugi koji mi je bio isto, je ostao onako u sećanju mi je Vili Solomon. Ako sećaš Solomona, on je bio u Feneru tad, samo što tad nismo igrali ligu, nego smo igrali te neke turnire non stop pre protiv Fenera i tako dalje. On mi je ostao, bili su oni Lin Greer mali što je bio Olimpijakos. Vili Solomon mi je uz možda McCaleba naj neki, da su ostali najveći dojam na mene. Da, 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 da. Ova igra, to je ono, bombe, ono, baš NBA igrači. A od domaćih imaš kako hoćeš, svaki na svoj način težak. Od Maline do Pavketa i Otaš, ako mu nemaš predeš loptu, kad vidiš Otaš, ono, skloni, daš plo, evo ti Otaš, idi, daš, nemoj pritiskaš, brate. Pa sa, sećam se spremu za budućnost i Vlada Vukojičić i doko mene cele nedelje. Kako će te Otaš pojesti? Nećeš spustiti loptu dribling. Čekaj, Vukojičić nas vodi u Bosni. Vodio te i to ti priča. Da, i kažu, kako će te pojesti? Motivacijalno. Motivacijalno. Ubiće te. Nećeš loptu spustiti dribling. A on je stvarno budućnost. Prva lopta, kreće Otaš. Znaš ono Otaš? Nije ti u kolenima, u zglobovima negdje. Ja ono ga gledam, teću bre. Ma misli se, bolje ukradi mi prvu pa da se opustim, znaš. I odmah ću uzme prvu, znaš, divac odmah izmena, jebe majko. I tako daj, ja, naših ima jako puno, svaki na svoj način je bio dobar. Dobro, Otaš je baš bio zajeban. Da, Otaša, da, Otaša, respektujem baš. Danas, znaš, danas nemaš tih igrača više. Nem. Takvi kao Otaš, ti tako, ja kažem, ti pošteni za ekipu, toga nem. Neće ni da plate danas gazde. Koliko daje? To. Koliko daje? Koliko daje? Koliko? 15? 20? Čekaj, čovječe, znaš. Gledaš šta radi za ekipu? Ma, daj da ga da, daj male asistencije, mislim. A imaš ograničen broj stranaca, koliko da veš. Danas igrača kao neki Otašević,
ja danas Pefi Marković, na primjer, meni je to je taj igrač. Pa on naši koji oni posao radi za ekipu, toga danas nema više. Dobro, to nije primećeno. Ne, to nisi atraktivan. To nije primećeno, nisi atraktivan da, i onda apsolutno ne uklapaš se ni u jedan sistem. Mislim, ti se uklapaš treneru, ali navijačima i svi moji što gledaju sa strane, to je, je ono, drvlje i kamenje, kao vidi ga ovih. Ma daj, kao šta, koliko je dao, kao pet, ma šta. A to da li on ispritiskao i poremetio sve ostalo, to manje više. Nerealno. Pričali smo malo pre o komarcima, letem i oko glave. Ima. Haos, nisam poneo autan. Ali ja sam se navikao. A? Ja sam navikao. Vidi, ja ono, češam se posle ko manijak. Ovo nisu uslovi humani. Ne radimo u normalnim uslovi. Pa, ovo je haos. Vodim račun da će mi komarac pojede na poslu. To stvarno nije u redu. E, šta si rekao, 4 godine Rumunije? A... 4 godine Rumunija, mislim Temišar, 4 godine Temišvar, da, i onda kraća ova neka ekskurzija u Krajovi, ovaj, ali Temišvar, da, bre, top, stvarno, ono, kući, sat vremena od kuće, klub. Kako sat vremena, majko? Pa sat, ja sam iz Bečeja, Novi Bečej, Temišvar, to ti sat vremena. To ti je, ono, Srpska Crnja, pređeš granicu, to je Temišvar. Zajemaš? Ma da, Temišvar ti je vrhunski grad, lepo, ono. Bio sam, da, onako, prodao onaj centar i lepo sređeno. Lepo, sredili taj kako umiri. Kako biš, mali Paris, šta, kako je zove, nešto, imaju neki... To ne znam, ali uvek je bio onaj capital, ono kao, ovaj, grad kulture, ono kao, znaš, sređuju me taj pjaca u Niri, taj trg, imaju te molove, taj Julius Mol, ne znam, to si video, to je. E, bio sam skoro. Da, to je, ma Temišvar je ozbiljno ulaganje. Meni je bilo odlično, tamo sam bio 4 godine, stranac, kapitan, sam znaš, ono, te respektuju. Bilo mi je super. To je bilo nakon Irana i svega onog Irana, onda nakon Kašana, dođeš u tako neki grad, uživanje, ono, 4 godine. Blizu kuće, što je najvažnije. Blizu kuće. Pitome i naša komuna je tamo bila poprilično jaka. Tako je. Kako si imao od ovih naših? Pa bilo tih dosta, mislim. Bilo ti sad... tamo, polek, uvek u Rumuniji, gde je naš trener, tu je... Tu je naš, jeste. Mislim, prvi trener koji me doveo, pokojni ovaj, Fikus Banjarević, on mi je, on me i doveo. Ne znam, sada znaš, on je GM Kluža, baš ovaj Čuja. Branko je bio tad ovaj, isto sa mnom igrao. Mislim, imamo bilo dosta igrača iz Hrvatske. Ono, je ABA liga, Špralja je, Sirišćevića i ovih njih sve kako znaš. Šime Špralja, znaš. I ovaj, bilo dosta naših igrača, bilo Amerikanaca, ozbiljnih. Mislim, posle sam imao tu sreću da igram sa Tiletom, Vladimir Tica. Ovaj, Tile došao u moju zadnju sezonu, tad smo uzeli kup taj u Rumuniji koji se tamo respektuje, čovječ u jednom momentu više nego prvenstvo, ne znam zašto, ali kup bi, kad osvojiš kup, to je tamo ono, delirium, fešta, da. Mi smo osvojili te godine kup, tako da, ovaj, sjajne 4 sezone, sjajne, super je bilo. Za život, savršeno, mali savršeno, grad. Savršeno, ono, sve stižeš. Je, moću reći, čisto je. Jeste. Temišvar, čisto da. Je, da. Temišvar, da. Temišvar, Orade, a ti tu gradovi, da kažem, bliže Mađarskoj i ovo, ono, to je sve stvarno super. Već imaš tamo par gradova koji... Nisu baš. Nije to, da. Da. Ne mogu se tim halice, mi smo nešto igrali tamo prijateljske dok sam bio u Vršcu, ali da, nismo da. Igrali u tim glavnim, nešto smo igrali. Moguće, kad si bio u Vršcu, ali igralo se sa Vršcem uvek. Da, pa tu kao najbliže, pa kao ajde da odigramo, da, pa smo prelazili tamo. Ali onako, što ti kažeš malo prije, ono, i prvenstvo im je sad Bruka i taj Kluž što ima halu i koje uslove oni imaju i koje financije imaju. Pazi, Kluž, 10.000 Oradea, ne znam, 6.000 nova arena, Pitešti nova arena, oni Sibiju ima uvek 4.000-5.000, pričam ti o tim prvim ekipama, da ti ne pričam koji su budžeti Dinamo, Bukurešt, Rapid, Bukurešt i te ekipe. Kas. Ali znaš šta je problem? Sve manje srpski trener tamo. Smo malo se prezasitili. Pa nešto, ili su se, znaš, ili su se negde zatvorila... Ili su popili na grbaču. Zatvorila vrata pogrešno i tako dalje. Sve manje je tamo trenera naših. Da, da. Mađarska sve više naših, ali ovaj, ako gledaš i Rumuniju i ovaj, Mađarsku i to dalje, i sve to Španija tu počinje da prevladava. Sve se više gledaju Španci. I mladi Španci za mlađe kategorije, i Španci kao asistenti i Španci kao prvi. Ali Mile, meni je to kristalno jasno. Ipak je Španija zemlja košarke. Da, da. Ne mi, to što mi pričamo Srbija, kao mi smo zemlja, ne, Španija zemlja košarke. Pogledaj njihove mlađe kategorije. A to kad pogledaš i mlađe kategorije i rezultate poslednjih koliko 15 godina, oni su tu na ostavore. Tako nas da... je ono, te nema, te pa onda bljesnemo, pa nas opet nema i tako, da, da. Tako u krug. Tako da. Da, u Rumuniji nas je sve manje što se tiče trenera, to sam teo baš da kažem. Nažalost. Nažalost, da.
što je isto jedno veliko tržište. Ozbiljno tržište. Da. Ozbiljno, sigurno. Sigurno ozbiljno i možeš dobro da radiš ukoliko dobiješ slobodu da praviš ekipu, ali sve teže i teže se ubaciti. Ja, ali pazi, za ligu smo i pričali onako svi da je malo teška za igru, da pa, je malo sudije da nisu baš diskutabilno onako, je, na tom dosta. Nivou. Jeste, sudije ne mogu da isprate kvalitet igrača, slažem se. I to je malo zez, pogotovo za ove naše, znaš, ove zbiljnije sad lupam, dođe, ne znam, Gordić ili ovi koji su igrali Euroligu i Eurocup dođu pa treba da odu u neki, znaš, ono, Konstancu i tako dalje, gde ono, neki kriterijum je tipa, ono, prva srpska, znaš, i onda je to malo nezgodno, ali, mislim, prilagode se oni. I znaš šta, pogledaj, većina ovih naših dobrih igrača koji su otišli, ostali su. Ostali su Rumuni. Svidjelo im se na kraju, kogoda je možda malo teže izigrati, ali svidjelo im se to sve tamo. Pa dobro, u poslednje vreme, evo Birča je tamo već par godina. Birča par godina. Gorda je sad, ja mislim, ovo prva godina. Ili? Gorda je, da, Gorda je nakon povrede ovo, da. Ovo došao. Da. Od ovih, ajde, kažemo, manje poznatih, ima ih tamo koji su godinama. Ima i dosta. Što bi se rekli, odomaćili su se u veliko. Tamo su ti Rade Marković, Vuja Subotić, oni su ti puno igrali tamo dugo godina isto, znaš. Snašli su se, bilo im je okej. Okay. Rade i dalje tamo. Rade i dalje trener, da, rade u Rade. Da, oni su vice prvi. I tamo ima naših koliko i Zeka. Ima, bio Zeka, pa bio ovaj... Čale Marković. Tako je, on je tamo. Nisko je još tamo, da. Da. Lepe su to, ovaj, što bi se rekao, i ekipice, i budžeti. Jest. Lepo im je, drago mi je, nadam se da će ih biti što više. Da. Ima si neku avanturicu u Francuskoj? Pa Francuska je bila generalno pred, to je bilo pred porođaj sa ovaj našim prvim sinom. Iskreno tu sam već imao neku tešku sezonu, imao sam neku povredu leđa i onda sam razmišljao što da li ću da igram dalje. I u toku tog leta oporavka ono, otvorim se neko opće da igram kao u Francuskoj, sad kao ta neka treća liga, nešto, znaš, te ti da igra treću ligu. A s druge strane govori mi, brate, treća liga, znaš ti kako su to uslovi, jer ko da, ljudi, treća liga. Čuo sam novo za to. Međutim, Ana koja, žena sa kojom se dogovaram, da kao, ajde, samo da se poredim negde u Evropskoj uniji, kao pošto Ana ima papire i to sve, ovaj, mađarske, jer kao, pa imam neku Francusku, ali gde igra treću ligu. I onda ona kao, pa ajde, pa ne, pa ajde, mi proverimo koji je grad, Mile, klub u trećoj ligi, mailom dve avijanske karte, plaćen hotel, plaćeno sve, dođite da vidite, da nas posetite. Pa ako vam se svidi, vi potpišite. Treća liga. Dođite da vidite. Tako je. Pierre Tavano, trener, pomoćnik Vincea Kolea, ceo život. Bogavac me nazove, koji je tamo u Francuskoj dugo. I kaže, Bogavac, idi ti da vidiš. Kao, ako ne veruješ, kaže, znam šta ti pričam. Ja u šoku. Mi, avion, žena i ja. Pazi, treća liga, Francuska. Žena i ja, avion. Sledećemo Pariz, čeka nas klubski auto, pap tamo, smeštaj, hotel, jedan dvorac, drugi dvorac, večera, ovo, ono, hala, šta god hoćeš da vidiš, stan gde ćeš da budeš, gde bi se porađala žena, šta, kako, treća liga. Sine moj, dok sam bio tamo, rekao, samo mi sredite papire da to potpišem. Dok sam ovde, da ne dolazim ponovno. Dok sam tu, tako je, samo u tom momentu nisam gledao toliko finansije i tako dalje, nego da bude normalna godina, da može Ana da se porodi, da to prođe kako treba. Top. Pa to ovde nema ni ABA ligaši. Nemaš. I taj klub je dobar, taj klub je sad Tour, to oni su sad i ta Pro B igraju, dobri su i dobra organizacija. Su, to kako izgledao život tamo, to me zanima. Ajde, pa, treća liga, uslovi vrhunski, sve, a život? Život, oni su malo onako malo roboti, znaš, to me malo ubijalo. Kod njih nema, oni rade, to je to, trening, vide se, odu kući, nema tu kafe, nema tu ovo, ono, a znaš mi kakvi smo, ono, da, pet kafi dnevno, espresso, onda sam ja, ono, imao sam, hvala Bogu, saigrača Balkanca koji je tamo dugo, ovaj Matić, onda sam sa njima se družio, pio kafe. Generalno, život kao život nije nešto sjajan, ovaj, ali je bilo okej. Okay. Jedno što je padala kiša 6 meseci, to ne zaboravite, 6 meseci pada kiša, brate, poludeo sam. Kako god otvorim prozor, kiša. Rako je, da li je moguće. Kiša 6 meseci. Si kupio bar gumenjarke, dobro. Ma i gumenjarke i one kabanice i ono, da poludiš čovječ. Ali, kad je došlo proleće, onda, to je lep deo Francuske, blizu Pariza, onda, brate, jedan dvorac, drugi dvorac, znaš,
onda sam se onako malo osetio kao da nisam iz Bečeja, znaš. Kafica, sendviči, znaš, to sve kultura. Ušao si u fazon brzo. Ušao sam u fazon, a žena, ja, dete, kao guramo Francuzi, kao slikamo se, znaš. Mislim, se nije ovo za mene, ali bilo je super, bilo je lepo. Carski. Carski. Imam, mislim, ono, ljude koji igraju tu treću ligu i kažu da je savršeno. Tu ima i, ispravim ako greš, imaš osiguranje koje full te pokriva. Full si pokriven. Imaš penziju isto penziju, koja ide, radni staž, sve u fulu. I čak su mi rekli... Pa ne nađeš klub šomaž. Kako? Ne nađeš klub sledeće godine, a oni kao ti srede šomaž. E, taj šomaž, oni bravo. Te pokriju narednih 6-8 meseci sa 80% te plate za koju si ti igrao, dok ti ne nađeš klub. E sad posle, ako, dok ne nađeš, ako ti nađeš, super, ti primaš taj šomaž, ali ideš dalje, oni te pokriju, ne ostavite u ulici. E, to, bravo. Za to sam čuo, da. Ne možeš da veriš. Tako da... Dobro, eto, možda bude nekad i taj zakon o sportu kod nas. Pa evo, opet pa se vraćamo na isto. Da. Evo, od prvog minuta emisije dolazimo do toga sad. Ali nismo ti i ja koji će to da reši. Nismo ti da reši. Ja, ali nije nekom ni u interesu, verovatno, da to završi. Kad počneš razmišljaš o kraju karijera? Misliš ove trenerske? Igračke. Šalim se, pa počinjem da razmišljam, pa već tad, sad kad smo bili u Francusku, već tad osjećam malo da me telo onako izdaje, s druge strane ono malo sad pogubljen dolazi dete, ovo ono kako će to sve da izgleda, i tad sam počeo da mislim. Međutim, da ti kažem tačno kad sam odlučio, će prestanem ili hoćeš da ti, pošto posle toga ipak sam odigrao još jednu sezonu ono, u Tuzli, vratio sam se, gde i dalje razmišljam u kraju karijere, muče me leđa, beba, ovo, ono, kako to sve ide, šta ću dalje, znaš kako to ide pred kraj karijere, pa ne znam koliko da zaradiš para, ti ćeš da misliš šta dalje, jel, treba da izađeš iz tog, jel, štofa, treninga, pripreme i svega toga, i onda, nakon Tuzle, onako neplanirano odigram još nešto u Francusku kratko, Šalan, bio sam tamo, gde sam odlučio da prestanem, u Francuskoj ponovo, kad sam se vratio, odlučim da prestanem, međutim, otvori mi se opcija da idem u Slovačku. Ali! Stiže nova ponuda koju nisam mogu da... Odlazim u Slovačku, gde sa 30 i koliko godina, ono, da ti ne pričam, ono, igram toliko lagano, bez nekih velikih povreda, toliko uživam, verovatno, znajući da mi je kraj blizu, pa pretpostavljam, tako. Malo već uživam to i sa klincem, znaš, ono, zajedno smo... I verovo ili ne, tada osvajamo kup u Slovačkoj, međutim dolazi ta famozna korona. Tad se to dešava. Prekid sezone, COVID, svi idemo kućama, znaš kako kreće ono. I brate, tad ja u glavi kažem sebi, neću više da igram, ali ne znam šta ću. I Zlatibor me nazove. I pošaljem mi ugovor, Zlatibor današnji. Ja potpišem ugovor da ću da igram. I samo nazovem ljude, nakon dve nelje kažem, ljudi, ja ne igram više, to je to. Ono. Ne mogu. Ubile me mediji, ubila me korona, ubio me, da li je virus, da li nije virus, da ćemo svi da ostavimo živi. Da ćemo svi pocrkamo. Čemo pomremo, ćemo da ovo, ćemo da ono, ja vidim da ja u glavi više nisam spreman da igram košarku, da je to kraj. Nije mi bilo sve jedno. Pričajući sad kroz emisiju, shvatio si da ja sam samo košarka, ja ništa drugo ni ne radim. Ni želim, ni znam, ni... I ovo, ali odlučim da prestanem. Si imao plan? Ne. Bez plana, bez ničega. Verujem bez plana. Odlučim, pa šta bude? Ne igram. S druge strane gledam ženu koja me bre prati ono. Znaš, 10 godina sa mnom pozavršavala i fakulteti, škole i ovo i ono. I ona treba da kreneš sa ostvari. Dete, tu nemaš više ni tu slobodu, ali shvatam da moram i ja malo da se adaptiram na nju. I onda cap, naprasno ostavim i onda krene ona priča Budimpešte i svega toga i toga. Neki od, aj kažemo, najtežih momenta u karijeri, šta bi izvojao? Najteži moment u karijeri kad nisam potpisao za Zvezdu. Opa. 100%. Bez ikakve nedoumice. 2010. Rekao sam ti, decembar, tu sam bio s njima, bio sam kod Kikana isto u Kakanoviću stanu i generalno sve bilo rešeno. Samo kažem ti, obeštećenje da se dogovori, sedali smo i na večeri tada, sadašnji selektor Kari i Opača, i uprava Tuzle, i Kikan, i ja, i ne znam li Miško bio, ali nije bio, nebitno. Kao sve se dogovaramo i to je to, ja sam već u glavi u Zvezdi, ono, ja sam mašta uvek da igram sa Zvezdu. I ne dogovorim se, to je bio jako težak moment. Baš onako i dan danas mi je to ostalo neka praznina da mi je žao što nisam igrao za njih.
Nekako svi mi se svedemo na to da li si igrao za Zvezdu i Partizan koji smo toliko košarci, jel ti to najbolje znaš. Tako da ovaj, jedan od težih momenta taj. Vidi, to je sve okej, okay, kao znaš, maštaš kao klinac, ali ovaj, posle to nose i neke... Teret ovaj, koji nosiš, teret, naravno. Da, to naravno. Posle. Naravno. Svi te ovaj, lepe za tu jednu stranu i zna malo da bude zajedno. Veliki, veliki teret, ja se slažem, ali... Tako ovaj... da, možda i nisi nešto ovaj mnogo propustio. Pa ti da. A drugi možda povreda, isto. Kada sam ono bio i prezentacija BiH, i ta ABA liga, i bio sam u nekom vrhuncu karijere, baš sam igrao dobro, i tu ABA ligu, i sam u jednom što... CD-vita, mislim da je bila ABA liga, nešto doskočim, noga, ono, pljas. Pljas, pa dva leta reprezentacije, bez pauze, bez ičega, i znaš sam kako ide. To da li će neko te razume ili neće, naravno da neće, ali da neće. Ode mi stopalo. I ne očekuj. Ne, i onda sam propustio jedno pet meseci, mnogo bitih pet meseci, možda isto za nešto. Za nešto više. Kad spomniš tu reprezentaciju, reprezentaciju Bosne, Velike Hercegovine, repka. Tako je, repka. Kako su tvoje iskustva sa tih okupljanja? Ha, mislim, to je jedna totalna... Ja ne znam kako ti je rekao. Vidi, reprezentacija, kad kažeš nekom, svi smatraju to je wow. I ja sam tako kao klinac uvijek smatram wow. Međutim, kad odeš tamo, kad vidiš koji je to kuršlus, ti to ne bi verovao. Mislim, ja i dan danas sam blizak i ljudima u BiH savezu i ovo i ono, ali, mislim, vrto si čuo, bio ti je Felix. Zato ti pitam. Pa, mislim, kako bi ti pričao. Prvo, kako se morao se raspoređuju igrači, iz kog entiteta, koliko je ove vere, koliko one vere. Zajebaš, ima i to. Ma ne, pa da me ne zjeba, to je tako. Ti ne možeš da selektiraš ekipu od 12 igrača za kvalifikacije ukoliko ne raspodeliš tačno, primjer ti dajem sad, 4 pravoslavne vere, 4 katolike, 4 islamski i tako. Čekaj bre, čemu mi priča? Ja nisam verovao, ali je tako bilo. Tako je bilo. Ju, viš, nisam za taj detalj. Pa, haos, bre čoveč, haos. Pa dok to urade, pa kad to urade, jedan trener mora da ti je ove, drugi trener da ti je ove, treći trener... I stvarno to meni nerealno da mi u tome pričamo. Čoči. To je u startu osuđeno na propast. U startu, bre, znaš, to. Ali opet ja sam imao to neko iskustvo da sam voleo da igram za reprezentaciju i meni je bilo okej, meni je to bila čast. Čekaj, ovako između vas igrača uopšte ne, nema top. Niko. No, ma kakvi, ma top. Meni bio jedan jedini, mislim, normalno imaš tenzije na treningu, ono, lupa, pošibaju se Varda i Kenan Abramović, koji Kenan on to u momentu Euroliga, Varda NBA, on pa naravno se pošibaju. To je okej. Okay. Ali posle mi svi mi zajedno s istim stolom jedemo, niko to živ ni ne pominje. Ali to tamo, ne znam, ti što određuju, šta određuju, oni se bave s tim stvarima, što je meni bilo nelogično. A onda ti pričamo o organizaciji, to non stop nešto, to je. Pa evo, sad je poslednje ovo, kad je Mirza povukao se, oni mučnici su imali, bre, ne mogu skupiti, to mene nije jasno, mile, ne mogu idemo... skupiti novac, bre, za put. Ma mi putamo do Portugala, brate, mi putamo do Portugala iz Zenice, dva dana. Pa ja danas sam stignem do Portugala, brate, mi dva dana putamo. To iz Zenice, ovamo, kupim ovog, pa, znaš, uprava će da leti ovim letom do Mihena, mi idemo do Frankfurta, pa iz Frankfurta jeftinije da preletimo još jednom do Pariza, pa iz Pariza tipa do Porta, pa čekajte, bre, ljudi. Znaš, mislim, ja u ovom momentu sad tako, tad me je bilo baš briga, znaš, ono, samo da sam u avionu s tim igračima i znaš, ono, Varda mi cimer, ono, ja u Tuzli Varda dva meseca pre toga s Jordanom, znaš, meni je samo bilo da budem tamo, znaš, ono, Varda mi priča o Madridu, Kasiljasu, kako išao gleda na futbal ili s Jordanom u avionu, a ja mu pričam kako sam u Tuzli ovaj, jeo ćevape, znaš, nebitno, meni je bilo top, ali iz ove perspektive to je totalni kolaps. To je kuršlus. Pa jesi video da je Repka BiH da je u jednom momentu prošle godine selektor koji ih je odveo na Evropsku, Vedran Bosnić, super trener i ovo i on, čovjek samo ode. Samo ode, jer neko je tamo odredio ko će da bude u spisku, ko je iz kog entiteta ili kako god. Čovjek samo ode, neće se bavi s tim. Pazi, pričamo, 2023. Ne, što bi se reklo, bolje nek se sami povuku, nek se sklone, nek ne smetaju. Možda. Ali izvini da iš da se nadoveš, jako puno talenta. Jako puno pa talenta. Pa ti kad pogledaš, evo, koliko je nas tamo iz te Bosne. Svi smo mi poreklom, da kažem svi mi, ali velika većina potiče odande. Znam da će se Crnogorci ljutiti da je ove, sve ove dolazi iz Crne Gore, ali ja bih rekao da ima i ovamo malo svoje. Ima ovamo. Poštujem ja i Crnogorce i nas i sve, ali kažem ti, jako puno talenta tamo ima. Jako puno. Od Hercegovine do ovamo, koliko god hoćeš.
ali šteta. Nemamo ga nisu dogovore, nemam, to je kako oni. Danas je tamo Kuršlus, verujem. Haos. Nažalost, nekim ovaj, što bi se reklo, na čast, pa nek se snalaze kako misle da treba, ali očigledno da ovaj, ne mogu da se dogovore ili ne znaju. Ili ne znaju. Ili neće, može i neće. Svako znači, svoj interes i onda je tu borba i to tako ide. Tako je, da. Nažalost. Kad bi malo spustili te svoje ovaj, tako je, ego. Svoje ego dole u, na zemlju, pa... Tako je. Ali, opet, ponavljamo, mi smo tu da pričamo, a njihovo je da... Pa naše da komentarišemo. Da deluju. Što da stojimo na usluzi, ali ovaj, nije do nas to sve. Tako je. Imam ti jedno ovako veoma zanimljivo pitanje sad. Ja ga smatram veoma važnim za ovaj moj podcast. Savez za mlade naraštaje. Pa pre svega da da budu uporni, da na sve neke poteškoće na koje naiđu kao klinci da ne smatraju to kao neku tragediju. Te kako bih ti rekao, da budu mnogo uporniji nego što ja vidim kako sada mladi naraštaj izgledaju, znaš, i da nekako pokušaju da ja bih to rekao da ne budu mekani, ali teško je, generalno teško je danas. Toliko ima situacije gde možda daješ liniju manjeg otpora i da nađeš nešto drugo, ako ne prođe sport ima ovo, ako ne prođe ovo ima ono, toliko svega ima da je teško, ali... Mislim, to je i s neke strane i dobro. Jeste. Imaš ne može se zarobi samo u basket. Ne može se zarobiš samo u basket, tako i je. I tu je ovaj, evo ga opet komarac, i tu je karijera, ne znaš kada će se završiti, da li će ti ono, ceo život visi o koncu zašto si otišao za loptom. To, moraš slažem da budeš malo onako više ovaj, dobro, malo otvoren. Šire, jeste. Tako je, ali... Ali prva moj neki savjet je da ne odustaju, da budu uporni i da budu prirodni. Znaš, nije lud Nole Novak Đoković koji dođe i kaže sve ono što kaže posle tih turnira, znaš, ono, juri svoje snove i ne odustaj, pa možda nećeš napraviti najviše što to na svetu, ali ako uradiš najviše za sebe, da ti budeš zadovoljan, dovoljan. Tako je. Tako da juri to, budi uporan do kraja i budi svoj, samo budi svoj. Ja to deci govorim, ja to mom sinu govorim. Čovjek, futbaler, ok, na taj način ćeš igri futbol, budi ta, ali budi svoj. Znaš, ili moj sin koji kaže, tata, ja ću navijem za Partizan, kao ja navijem za Zvezdu. Ok, budi svoj, navije. Budi u tome najbolji. Primer ti dajem. Da. Samo da budu svoji, da onako ne odustaju od svih nekih svojih snova. To je ono što ja mogu da poručim. Lepo si ovaj, to rekao, pojasnio. Nadam se da će neko poslušati, da primeniti na svom životu. Znam da je izuzetno teško. Ali ima i koji hoće. Ajde, kažem, opet, naše je da pričamo. Tako je. Zamolit ću te, ne znam da znaš za rubriku potpisa. Da. Skupljamo potpise, u nekom momentu ćemo staviti na aukciju od sredstava koje budemo dobili, donirat ćemo isto kome. I to je sjajno, hoću da, baš da te pohvalim za te stvari. Svaka čast. Vidi, to je najmanje što možeš da uradim. Znam. Tako da, nažalost, na ovim prostorima ima toliko ljudi i kome je pomoć preko potrebna. Hvala kako je, lepo. Kako je lagano uhvatiš? Da si imao ovoliku ruku kao ja, kako bi igrao. Vidio, ovdje imamo od gospodina Matijaševića rock and roll. Piješ? Pa da. Piješ ili sabiješ? Pa ovaj... Sabijam. nije, ali volim vino, na primjer, isto sa u familiji, na primjer, sestra rođena dosta voli isto vino i onda s njom onako. Evo viš, degustirajte, probajte, javite ovaj, utiske. Hoću. Kako je to sve izgledalo. Pobjednici, aj, viš kako su sad zajebom. Na bronzana medalja u pitanju od pre godinu, dve, sa ovih balkanskih, ja mislim, takmičenja. Ovaj, u svakom slučaju nije brlja. Da, izuzetno vidim. Dobro vino. Nadam se da ćete lepo iskonzumirati. Pa, što bi se rekla, javite utiske. Hvala lepo. Još jednom, hvala ti mnogo na odvojenom vremenu. Želim ti svu sreću što privatno, što je u trenerskim poslovima. Pa, pratit ćemo. Sad znamo i za taj klub u Mađarskoj. Da ne lažem, nisam neko ko prati baš mnogo košarku.
trudim se. Ali doćeš do Budimpešte sa tvojima, pa... To da, to da. Budimpešta je stvarno jedan prelep grad i... Jeste, jeste. Ajde, ne mu kažem da smo često tamo, ali volimo da svratimo, ima šta da se vidi, da se obiđe, da se lepo ručka. Čak i o njihove mađarske banje, ja sam oduševljen. Da, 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 da. To je ozbiljno. Stvarno jedan dobar... Gde god kreneš imaš banju i dobre su. Da, carski, super. Carski. Svako, dobro, svu sreću ti želim, zdravlje, kako i tebi porodici, dragi prijatelji, bio je to još jedan Ja Mile podcast, a mi se vidimo već sledeće srede i opet ću zamoliti, ako može, ovaj, poruka za Martina i njegovo zdravlje, nije nešto što će nas, ajde kažemo, ono, mnogo koštati, ko je koliko u mogućnosti, budite humani, pomozite da Martin ima koliko toliko srećno i dobro detinjstvo. Veliki pozdrav i vidimo se već sledeće srede. Svako dobro.